against Lazio. Grupa rozvojenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Geri, jako se delda! Nema da prska, nema da prska! Jezada! Petak. Snežana. Petak četvrtkom. Snežana. Petak. Da li me se sjećaš još? Da li me se sjećaš još? A tek sam zato skonto da kaže, sa 1000 glasova, uzvikujem ti ime. I onda ne razumeš što ja kaže. Ja ne zaboravi ime. Me je dosta već dobro što te četiri poruke kažu šta je, opa grešnici vasa, opa, oprem dobro. Da, znači, kako sam ponosan na vas ljudi što u 6.59 te se poznaje. Izbor Zoran Kovač Zolija prepoznali i, kako da kažem, ne samo dobre namere i, ovaj, kako bih rekao, ovaj, njegovu, nego gledam, to vidi se da, da pratite. Da poznavaci, poznavaci vajba. Poznavaci dobrog zvuka. Mm-hmm. Grupa Grešnici, sa albuma Rafalna paljba, mm-hmm. ovaj, hit Snežana, hit Vasa, Snežana, Vasa da. Čarapić, kako sam ga zvao. Neki kažu da je njegov album Zbog tebe sam dugu kosu puštao na rep bolje. Vasa Radovanović iz, iz Bijelog potoka. Međutim, moram da kažem da sam se preko albuma Rafalna paljba upoznao s ovim bendom. Naravno. I, ja se sećam i tačno recenzije. Ima je imao i ranije album je poznao. Da, ali ovo je bila recenzija u, recimo, fanzinu Tri drugara broj 7, Lupiću sad, ali... Nemam pojma. Ove, mnogo, mnogo ove, recenzije gdje sam bio fanzinu, kako moguće, kao, šta će u punk fanzine? Ja znam, taj, to je tako zvano punk sažaljenje. Nije to punk sažaljenje. Gde je, nego šta je? To je... To je punk sažaljenje. To je jedan lepi hard stvar u punku. To se zove poznavanje jupiterijanizma. A ovo je čist jupiterijanizma. Čekaj, deo koji meni nikada neće biti jasan kod ove... A, moraš da osjećaš. ...kavase je taj da on... Ovaj... Meni tu zaista je, jebote, šta ti nije jasno. Pa dobro, onda je tu zaista, nego... Pa da. Kod njega mi je nevjerovatno, on ima taj svoj... On pravi fanzin već jedno tipa 100 i nešto brojeva iz duže otru, znaš, ono, i 200. Dobro, znači, on ima on čovjek, kad stigne, iskuca, ovaj, bilo šta, fotokopira, prekuca, prekuca, ono, uputstvo za lekove ili ne znam, ili pa farbe, ono, kako da, se koristi, ono, kako se koristi akrilni git ili nešto. Mislim, to izlazi, znaš, i onda mi nije jasno. Nije mi dalje jasno. To izlazi? Pa verovatno da, ne znam. Ne, ne vidim što je prestalo, onako nije prestalo 2014. zašto bi 2023. Ali ovaj, ako je zdrav, sve u redu. Razmak izlazi, između da. Njegovog muzičkog ukusa koji, koji pokazuje u fanzinu i ovog benda koji ima je, je jedna... Je, je Worlds Apart. E, sad jebi ga. Pa, sad ti, pa dobro, nije da. Svako majstor. I neko je majstor da prepozna dobro muziku, ali nije majstor da je stvori. A neko je da, da stvori, da. To je stvari. Ne, može, sad nije to svuda isto, da. Naš. Den Cukić voli jako dobru muziku, pa ono non stop stativa. No, znaš, tako da, ja se kažem, ove, entuzijazam se osjeća u svakom rifu ove pesme i sad je ga uprko svemu. Tu ne, nikako, kako neko dobro rekao, kako neko dobro rekao, ovaj bend se zove još i Motor Kultivator Head. Odlično, odlično. Zoli četvrtak, idi skoči s mosta u pličak. Jao, grešnici, vas oprem dobro, to Zoli. Opa, grešnici. Da, da, idi. Raspalite rafalnom paljbom, paljbom, samo Zoli udri. Vole ljudi dobar rok. Dobar rok. Ovo zvuči kao rođak Ivice Čuljka. U, malo, da. Nikad nisam o tome tako razmišljao. Pa nije. Ma, da, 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 da. Pevanj, mlađo, pevanj, ne muzika. Znači, jeste, jeste čuljak. Ivice Čuljak je imao sluha. Mislim, to je pa prva i osnovna. Pa nije, jako sluha. Ima je, brate, znači ja nikad način na koji je pevao je pevao, ali za razliku od A dobro, od vas čoče, ima ovo stvarno moglo bi biti da se znao da, da si dao, da si dao drugi nije, prateći nije. Band. Nije. Da si ga izveo okay. iz Vinkovaca. Ne, vidi, osjeća se mala sredina. Osjeća se sve, ali ne može se meri. Vinkovci imaju svoje ludilo. Razumiješ, ovde nema ludila. Ovde u Puprku, Vinkovci imaju taj svoj Rocky Erickson, razumeš, sve vanzemaljci i svemirski brod, razumeš. I, su vanzemaljci. I, pa, ovo je, ovo je malo drugi nivo, ok, entuzijazam kako postoji. Kako to tako? Kako je moguće Vinkovci da mu niko... Vinkovci su talentovani. Kako je moguće da niko nije rekao... Aj tako da objasnimo, Vinkovci su talentovani. Zaustavi se čoveče, idi radi nešto drugo. Umuti šlag pa pojedi, obriši prozori, šta god. Sam a ne, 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 razumete, pa nije ovo osnova posla njihovog čoveča. Ljudi ovo su entuzi... hobisti. O, ljudi ovo vole da rade, eto, vole se izađu na stage i da sviraju i pevaju. Jebi. Kaži, meni ovo liči na čuljka. Ove, ja kažem, i nikad nisam taj način razmišljao kad neko ovo primetio, skroz bi moglo biti to. Oni ludački njegovi radovi, pogotovo ti, tako više narodnjački oni. Ove,
Kako se zove Miš? Pa druga estetika. Kako se zove? Ma ne, estetika čovječe, glas, samo slušaj način pevanja i liči. Dobro, okej. Okay. Kako je estetika, ono? Da je ovdje, ovo ima Snežan, ovo je bi Snežan i nabio prljave čarape u dupe, ono. Na komšnicu, znaš, na bicikl dobila je rog. Kako se zove Miš koji ima misiju? Da, da, da. Znaš? Kako? Mišan. Mišan? Kako ne, ne voliš? Nerviram, nerviram. Kako glupu vicu duvicu? Ne prijem glup mi taj. Glupu vicu duvicu meni prije jako. Od malena sam bio na veronauci, bivši crni trenerkaš. Volo isto tako da trolujem bez da me se tiče i sva ta priča, četiri zida i to. Danas sam omiljena boja šarena, levičar, religiju držim za sebe i nekinjem drugima. Sve se to redovnim seksom i lekovima preobrati. Mislim, ima raznih ljudi i to. Ne ostane neka falinka tipa da se palim na simetrične sise i viša kilograma, bilo da se radi o ženama ili ne. Najlepša je hartija kad je štampa Matija, sintisajzeristi znaju šta je ovo. Momci, slušao sam podcast juče u vozu od Njujorka do Washingtona, pa onda u Smithsonian Air and Space muzeju, taj neki život. Mlađo, pitaju za tebe ljudi na petoj aveni i Daška ovde niko ne zna. To je Bojan Retus. Bravo. To je Bojan, Bojan Retus, Bojan Faraon. Da, da, Bojan, kaži mi, priča mi kakva je situacija, sećeri, kakva je moja Amerika, pozdravi mi sve tamo. He, moja Ameriko. E, kad se meni moj sin Devon iz, iz Njujorka javi ja, za jedno 10 godina i kaže... Kako se specijalno napriš bez par? Ti si bio ovde, ja nekad, ja, ja kažem, jesam, šta da kažem, dođi Devon, ja te priznajem. Neću ako Miroslav Ilić da ne priznam svoje dete, ja ću reći. To je moj, podgreo sam kiflicu, radio sam to, sve u redu, evo, evo devo ne dođi vam. Se sjećate jednom Dabra Bulgarisa, bila je na Pinku neka sotsko dvougova emisija, gde u jednom tema bila rokiri i rodnjaci, pa na jednoj strani bio Dabar, a na drugoj strani njegov zubi. A na drugoj Era Ojdinić i Bora Drljače. Svađali su se i vređali sve vreme i onda na kraju Boja provali da mu poznaju Ćaleta, fazom kućni prijatelji, onda su se izmirali i prijateljali, to je krinč koji pamtim do danas. Ja mogu misiju. Ja sećam emisije ovaj, na eto, je bilo Studio B, ali, da je bilo. Isto je bila emisija. Svaki čovjek koji napada Boru Drljaču i raspravlja se s njim je ono, treba da izgubi u tom fajtu. Mislim, besmisleno je potpuno. Da. Sada bi bio gost ove emisije, isto je bilo nešto ono... Ajde, ovaj Danić treba tri pizde materine. To je bio, ono moj mislim. Sa Belorom Drljačom se ne raspravlja, a da, sa Erom ovaj Danić je mrš... dobar čovjek. A Ero ovaj Danić je mrš u pičku materine. Mrš u karije su jebeni. To je jedino. Beži karije su na vesta, ono. Bila neka emisija kad je ovaj... Kad je ovaj Bože, ko je tu bio? Je onaj Supernaut ili Blockout? Ili, sve mi se pobrkalo. Uglavnom, Đule Van Gogh na, i da li je to bilo na, da li to bilo na, na Studio B ili na nekoj od tih emisija, na nekoj od tih televizija, tako, kad je bilo isto ono kao predstavnici, pričalo se ono kuda ide rock and roll. I onda je i onda Đule tu bio jako. Šta vam nije jasno? Đule bio jako tu nešto, ono, a ovaj lik preko puta koji je bio se, da li bi iz Blockouta ili Supernauta, ili ne mogu se sjetiti više, skroz ono potpuno odsutan, da li je zbog ono, nečeg što je na kašik uzeo ili ovaj kako se zove ili, ili priroda tako bilo. I sve vreme imamo Đuletu koji gospodin govori što ti meni poznat. Jo što si, jo Bože što ti meni poznat. Odakle ja tebe znam? A ovo su nešto neprijatno. Onda, onda posle jednog vremena on njemu kaže Đule koji se ono naš ponašao kao rockstar sve vreme. On mu pred krajem misli kaže jo, jel tvoj čale drža foto radnju? Kaže ovaj, pa jeste. Pa to je, pa ti si sin od ovoga. Ne, Lupiću, ono majko. Kao... A stvarno, po tome ga znam. A misliš da ga je trpao? To, mislim, mislim da ga nije trpao, što je najbolje. Ako ga je trpao, svak, isto jedno i drugo. Jedno i drugo je super. Svaka jedno i drugo. Ako ga je trpao, svaka čast na upornosti i na, tak, na taktici. Žiju, da onda na taktici, mislim, pa čekaj, tvoj čale drža foto radnju dole u ne znam kojoj ulici. Kaže, kao jeste, moji roditelji su držali foto radnju. Kao, pa ti si, ono, Lupiću, zvonko, da mali od sin od ovoga, razumeš? Ujebo. Mnogo dobro bilo. Dobro, razumeš. Ko je to tačno bio? Malo ali ne, to izdaje mi sećanje. Super je prepoznavanje, ono, prepoznavanje roditelja Dabala Vurgajsa i onda kao, aj, ja, tvoj ćale isto Dabar, ono, bi radio branu ovde, znam, mi smo tu spasili nas pod poplave. Njih je spasao vjerojatno rifovima. Tvoj ćale da nije napravio ono malu... Ove, nikada za ovih 27 godina postojanja nisam ušao u kladionicu ili kockarnicu. Kad najde reklama za X-Tip, Max Bet i slična govna, ništa ne razumem, sve me to nervira. Dragi Daško mlađo, jesam li ja uopšte Srbin? Naravno da nisi. Ja sam ušao u kladionicu, ono kad sam radio u njoj. Naravno da nisi, jebate, ono, Lazar Hrebeljanović je odigrao na Lazio pre nego što se zaleteo na Mercedes. Ja sam 250, radio u kladjari 240 pre nego što se zaleteo i zaleteo sam među Turke. Govorim dupetom. Radio sam u kladjari 3 meseca 2001. Sa Gojom i Borisom i tom cijelom ekipom u Atlantiku u Petra Drpašina.
Pa to, to znate duža priča kako smo varali raznih hiljada maraka. Za to vreme rada sam jednom na nagovor legendarnog druga Manceta provukao jedan tiket. Kad mi on rekao kao, evo ovo imaš, odigraj ovo, ću ti sigurno par, naravno da sam izgubio. Izgubio sam tipa ono 100 dinara i to je bilo celo Ja sam pre interneta. Ti veruješ da je dan danas. Pre interneta sam bio jednom u kladionici, mislim bio sam par puta oko kad dođu drugari sa nešto seo, nisam ništa igrao, a jednom sam kad su moji drugari još pravili pravili su takozvane hamere. Znaš što su hameri bili? Da. Na hamerima su razvlačili pravili, one svoje mudrosti. To je bilo neka... taktike i strategije za hlađenje. To, to je bio neki mila. Office, ovaj, kako se zove, Excel... To je bio Excel, Excel peške. To je bio Excel peške. E, i oni su pravili neke kombinacije i, i proračune. Ono malo, malo ritam zločina. Znači, pravili su proračune o tome gde će, ko će sledeći... Djur Gardens protiv ono, Alanje. Ako je ovaj, ovo, ako je ono... Ovde je povređen glavni, ovde su dojavili ovo. I onda on pravi neke zakonitosti i nacrta to na hamer papiru u bojama i onda kao na osnovu toga se kladi. Mislim, i onda slučaj dobije, misli da nešto pogodio. Ove, mislim, ne. Da je šao se neko da dobije. Ne, što nije pogodio. Kaži, ja, na kraju žive, počeo se živio u ono Đurđevu. Nisam da, ušao u kladionicu već 5 godina, kaže čovjek. Jer sve može online. A ne, ne, Kočka je jedini porok koji nisam probao. Kaže, bacio sam jednom elektronski rulet i nikad više. Ljudi, mislim, znate, ono, na, kako jako... mi tako nije bilo s heroinom, pička u materinu, kaže čovjek. Svako zna, jevi ga, da, ono, da dobije kuć. Mislim, svako ko malo porazmisli i želi da porazmisli, ali to je, ljudi, porok, morate shvatiti, kockari se lože na taj udarac, na, na to iščekivanje. I to što njih radi, jebe se njima. Dob... Što bi rekao Lemmy Kilmister, nekada dobiješ, nekad izgubiš, isti ti kurac. But that's pesmi... the way I like it, baby, I don't want to live forever. Tako je, a ću da sahranim čitavu porodicu, jebaću i majku. Ona. Dabar Bulgariš je dalje rođak mog drugara. Jednom prilikom su išli u Beograd kod njega i Dabar dao drugaru novu kasetu Nevernih Beba. Sećam se i dan danas trake koja je istog momenta okitila ram BMX-a i vjorila se dok smo krstarili banatskim pustom. Ne, ljudi, da se... vampirski motocikl ste napravili. Treba, da to treba uvek lepo dobro presnimiti. Majko, kad dobiš kvalitetnu, ovaj, kvalitetnu original kasetu koja ima one rupice da ne možeš da presnimiti. Imaš odmah malo selo te popreko i ajmo. Ja, mlađe ti dobri čoveče, poznavao će ženske psihe, kaži. Oaza optimizma, samo za tebe jer je petak, kucaj tamo Lola stanova. Kucaj tamo Lola. Ne mogu da izađem iz ovih što smo već dobili. Majko moja, pito moja i ljesko opruće. A, majko mila, ovej... Srbija uvozi leb. Ej, hleb, gotov hleb uvozimo. Daj, nemoj se. Pa do... Da, da, tu kad si već kod toga pogledaj Alu Bruletovu za mladena dobrog čoveka, koji ceni nežno i ne mnogo bistru rusku lepotu. Ste grozni. Ove, drugu deda pred smrta ostavio svesku sa svim izvučenim loto kombinacijama, njegovim, njegovim popisom i njegovom analizom. Oh. To je kao da, kao da Back to the Future, kao da mu dao onaj almanak 52. 2000. A to ovo da, znam. Ta, sad, Lola Stanova, da, kako ne, ova pijaniskinja. Klaviristkinja. Pijaniskinja. Klavirđiskinja. Pijaniski, ba rekao bi. A ček, ali sve sa svim... Ma rekao bi joj da ne zatvaraj, zatvaraj mi na, na, po na prstima. Na prste klavir. Da, da, da. A, a ruke slobodne. Mm. Ove, drugu deda pred smrta ostavio svesku sa svim izvučenim loto kombinacijama, njegovim popisom i analizom. Šta je prošlo? Šta bi ja da, šta je prošlo? Da, to je već bilo, to neće biti opet. To već bilo, neće biti opet. Bože, kako je to dobro. Kako je to? Baš me zanima, da baš me zanima statistika. Koliko puta je od početka organizovanja lotova u našoj zemlji? Ja se izvinjam, tri element break. Toliko mi se spava da kljuca, moram da pričam da ne bi zaspao. Ajde, ajde, pričaj. Bukvalno. Ove, na tome se zasniva ova emisija. Tako je, bukvalno. Nego sam treba ti kažem, zamisli, da li, da li neko zna, da li taj deda, recimo što vodi statistiku, ako neko ubacuje to u komp, da li se ikada, da li su se desile iste kombinacije koliko puta? A kakve, pa nisu. Nisu se nikad ne desilo. Kako ne desilo? Ne, pa to neko može probati. Pa to se sve računa. Za sve ove godine, sve matematika, matematika, fizika, ne, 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 se izračunaju, neko stvarno ima, imaš reg, imaš, imaš zapisnike. Sve marksizam. Imaš zapisnike sa svih, ove, da, kako se zove, izvlačenje. Da li to, kad neko unese, kad, ako je neko uzeo, uneo sve to u neki Excel, ove, koliko puta je bilo istikom, od početka priređivanja lotova, baš me zanima. Mora, mora bi da je bilo. Da se poklopilo jedno. Ista kombinacija. Za koliko, za 50 godina, pa, koliko postoji loto? Da. Koliko loto postoji uopšte? O, pa postoji, ja mislim da držan, držan utrec su bio stariji od
Srbije. Ali ne zanima me u ovom obliku, znači sa TV izvlačenjem, znači sa javnim izvlačenjem. Državna lutrija Srbije jedina nije napadnuta 44. godine. Ostala je zgrada. Ne zgađa biblioteku koja je bila da tamo ne ide. Ajde, kao da im učinimo, gađi biblioteku. Ne, nego Tito je nazvao i rekao, ostavite to, morat ćemo nekako skupljati pare, jevi ga. Majke, pa znaš kako skupljaju pare. Ljudi, napolju toplo jutro i nekako omamljujuće. Ja sam se pogostio jednom kroasanom sa piletinom i mogu da kažem da nešto interesantno, na primjer sve mesece koliko jedan preko puta Presveta Bogorodice spasi nas, stari hit Evergreen za mene, za mene je Evergreen pesma koju sam najviše puta čuo pravoslavne petke. Presveta Bogorodice spasi nas, ne jača samo svete, je li tako? E, da, to sam, dok sam ja razmišljao sam o terminu presveta i presveti. To ne postoje ni jedan drugom jeziku. Znači, ono, sveci su sveti, jedini mi imamo presvete. Mi smo pobedili. Znači, tako, over holy saint, over saint Christopher. Da, jači od ovog ovog. Over holy saint Christopher. Da. Strašno. Ove, over holy, presveti. Too holy. Too holy mother of God. Too holy for you. Too holy mother of God save us. Too holy mother of God save us. Ono obnište što je u Pandurskoj stanici. Znaš da ovdje se on, gotovo je već dosta. Unutra gori svetlo, sklonili su one ove metalne ograde oko gradilišta, rade dvorište. Kad dolazi Mozart sa ovim tablama da okreći? Mozart Max Beethoven ovdje isti. Pa ne znam, još malo ga završe. Hvala još ovaj. Da, tako da eto nešto novo sam primetio. Bravo, dobro jutro. Ćemo slušati malo, slušaj kako sam petak napravio četvrtkom, slušaj. Where you are lonesome, yeah! Oh! Kada si sam i usamljen, nisi nikad sam, nisi nikad sam. Dolazimo Šveđani da ti ulepšamo dan. Radio Bunđija, radio Bunđija. Bunđija, radio Bunđija. Radio Bunđija. Kakav ono albanski radio. Radio Bunđija. Može, radio Bunđija. Kaže, jedno veće razočaranje u životu mi je bilo vidjeti Balašević u duetu s Miroslavom Ilićem. Meni to bilo simpatično. To bi bilo simpatično. Čekaj, šta su koji potrebno? Pa još tamo neke 80. A koja stvar je? Ne znam, narodnjaci. Mi to bilo slatko. Ove, meni je bio dobar Miroslav Ilić sa... Kerberom. Da, sa Kerberom kad je imitirao. Ovo je slatko. Kad je Miroslav Ilić... Kad je bio Rokin. Kad narodnjaci imitiraju pokrete gitare rukom, to je najveći cringe. Znači, to je tako sam osjetio kao klinac. Možda to prvi transfer blama. Kaže, u Bugarskoj je bilo dva puta za stopčista kombinacija, pohapšili se u lutriju od ložača do direktora. A što tako je stvarno ispod? To stvarno može. Daj, nemoj me zabaviti. A može, kombinacija. Znaš koliko ima mogućnosti? Da, oni su jedini gori prevaranti od nas. Ej, kaže, loto sa 39 loptica i 6 loptica kombinacije imaš 3.262.623 mogućih kombinacija. Znači dobijemo sigurno. Tako izgleda. Za 30 godina izvlačenja šanse je toliko malo da ne mogu, ja sam, ba nije 30 godina, jebate, 30 godina ja znam da ima loto, znači igra se loto od rata, jebate, od 40 godina. Ne igra se. Ma lutre je osnovna. A TV loto je krenuo, TV loto mogu znači krenuti od 60, recimo. Ma nije bio 60-ih, ti normalan, jebate, to bi ono... Kasnije krenuo TV loto. Kasnije, pa komunisti bi to bre satrli tada. Nije trebalo para za... Igrala se tombola. Igrala se tombola, igrala se sportska prognoza. Sportska prognoza je bila. U SFRJ nije bilo dozvoljeno, država mogla bude priređivač igara na sreću. I nije bilo dozvoljeno. I pazi, mi smo imali recimo mogućnost još 70-ih kod nas otvorena kazina za strance. Znaš za to? Na letovalištima na Jadranu su bila otvorena kazina u kojima građani SFRJ nisu mogli da se kockaju. Stranci jesu. I to je još, ja mislim da je prvi tako kazino otvoren baš 70 ili 71. I oni čita, sveći se onog velikog kompleksa u koji je uložio Bob Guccione, pa je propao. Da. Gdje? Ono je neka komunističko-pornografska joint venture. Što mislim, to je sve što mu u životu zanima, komunizam i porno. Pa je propalo. Ono veliko brinu na ostrovu. Pa znaš da to bre, bila je ona emisija o arhitekturi. Je bila tamo odlično da i dan stoji taj ono nezavršeni objekat. Tu je prije bili kockarnice, to počelo se raditi u 70-ih, a i pre toga je bio jedan. Petokraki i rulet. Pa, otprilike, da. Kaže, 1,4 × 10⁻⁷ velika šansa da se u 30 godina desi. Au bre, jebi. Znači, nema šansa da se ponovi, osim u Bugarskoj, jebi ga, gde je ono... Radio Rebelde i stihovi su mi postali na reklamu za Ron Hill s cigaretom, nisi sam. Tu je i rak, jebi ga, s tobom.
da, da, da. Malinska, Malinska, bravo, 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 Malinska na Krku, da. Ovaj dolazili kraljevi i carevi da se kockaju, jeste. Ovaj drugi igrao istu kombinaciju loto godinama, brat mu išao u grad u srednju pa mu svaku nedelju plaćao istu kombinaciju. Mislim znate kuda ovo vodi. Nije izvučena sedmica, ali jeste šestica, izvlačenje u 20 časova, alkohol, slavljenje, euforija, dolazi brat, disi, brašo, daj tiket, koji tiket? A da, ja ti ne plaćam odavno, onako te neće izvući. Elem, čuvalo ga pet ljudi da ga ne ubije. Mali živeo dva meseca kod druga. Živeo dva dok, dok ovog nije prošlo ono. Ovo je isto šala mala verzija. To je šala mala. Kaži, ja. Kaži ti kad je moj deda, ono, babi nije uplatio, pa se pa prebledao kad krenuli, krenulo, što je ono najsmešnije, tri broje, tri, ali tu je stalo. Da, da, da. Znači, deda ono prebledao, babi nije uplatio irigu, da. Isto pravi rekao da jeste, baba sa tih kombinacijom sedi i on kao gleda, ne znam, koji izlazi, prva tri broje ima. Da. Je bila četvorka babi ga već ubila, to je bila nešto. Četvorka već bila nešto. Jeste, bila, nije bila nešto. Pa nema veze, već bi ga ubila što nije uplatio. Već, je bilo šestica je ozbiljna lova, je. Da, da, šestica je bila ozbiljna lova. Mm. Šestica je bila, mislim, kola jebati. Ne, šestica zavisi koliko šestica izvađena. Pa i to, naravno, da. Toga, da li gornje, donje, leve i desna. Ovo, mogla se, šestica su mogli kola se kupi u glavu, ja mislim. Tako neka lova je bila, neki auto se mogu. Mogu auto skupiti. Ali bilo je nešto lepa lova. Ja znam za, znam za neke ljudi koji su od šestice kupili manji stan. U ono dobro. Da, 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 vanji stan kupili. U ono što se kaže, u izgradnji. Mogla, nije bilo puno šestica i onda je vidio ono. Ono po četiri bilo. Ove, prvi kazin je bio Svetom Stefanu. Pa onda Loti Bingo su bili najbolji za vrijeme Vukovara. To ne sa onim iza ovog zida televizor, taj Bingo. Da, taj je bio najbolji. Da, da, da. Ovaj a to da meni se što ste juče pominjali se zove Butterface. Ono kad je kad je ovaj kad pratiš dobro ribu, pa nema pa nije lepo od napad od napred. Pa pazi. Znaš zašto Butterface? Butterface. She's got a great body, but her face. Ličan Pfizer. Majko Božje. Aj, oj, oj, oj. Ovej, pa mislim, to je osnova dobrih slapstick komedija, glupavih, razumeš, da ono gleda toliku busu ribu, jako dobro, ono izgled nazad kad se okrena faca neka. Ono, ne, ono gitarista iz ben, Black Sabbath. Ono. Ben Zubati je viga faca, ben razumeš, da, to je, to, to, to tako ide. Od šestice mogla nova vlada se kupi. Da, opa. Nova vlada, New Lady, tako nešto, da. Nisam znao da je, da je to tako liči. Šta se radi juče mlade u životu svom? Ja, ja sam svašta juče stigao, išao i do Beograda nešto da završim. Nema izvešće, ko ja danas što ću ići? Ne znam se, ja ne se skuvao juče. Nesretnim, da, presku, preto pa gledao. Nesretnim slučajnim okolnosti sam se... Našao u Beogradu. Sam se ja ću danas. Stropoštao niska darli, u maturi prošao pored onog jadnog spomenika. Stropoštao. Kurec sam to i video. Pa ti, taj, znaš ti koliko taj spomenik bolje izgleda na slici, a koliko je jadan. Koji? Ovaj pomenik pri Tomi Zdravković. A Tomi Zdravković je kod Dražina Đorđevića. Ja, da nisam prošao, ne znam ni gde je ono. To Bregalničkoj. Prika moja. A Toma da Toma Kočiz. Toma, znači taj to je baš ono baš kojem baš mi ide na kurac sve to. Onako sve zajedno. Cijelo to, znaš, kako to sedenje unutra. To se žvalava kultura. Staro mladi žvalava sede. Kultura. Kao jako smo, ono, de, kad je deda lumpovo, aj mršu pičku materiju. Znaš, baš mi ono, i gledam taj spomenik, ono, pa pizdava materina, ne ono, ne prosvećena. Pa niste mogli tom čoveku neki bolji spomenik napraviti, kad se toliko ložite na njega u pičku materiju. Ali to je njihova estetika, to je njima isto lepo. Pa on je njihov pevač bluza. On je to njihov bluz, jebo. Pa otpevajte, pa znije, kome to iskreno lepo? Kome to izgleda lepo? Tim žvalavcima, bre čoveče, to je... To je on izgleda, moj drugar Mile, kad je crtao master se, tako su izgledali, jebote, to je ružno, matori. Sklonite spomenik, napravite ljudski spomenik, jebote, prvo je manji, napravite veći. Bre, ono nasilno loženje na tom uzraku će ti, jer od rezultata toga ti je to. Eto. To ti to je nasilno loženje, oni se lože, brate, na to nemoj me zajebavati. Oni se iskreno lože, to nije, znaš, ako hoćeš da im, kada ćeš da mi spočitavaš, nemoj mi spočitati ono što je sigurno. Brate, seku vene, nasvirajte noće samo za nju. A dobro, taj ko to ja voli, možda... Ja ću da pelam tu gdje i kažem, plaću. Super, e, taj ko to voli, napravi tako spomenik. Šta mu? A napravi kurac, napravi tako, jebi ga. Ne, napravi bolje, sigurno. Ne, to je ta estetika. Šta, super su na boli. Šta spravimo blesavi, ono? To je ta estetika. I to je to. Ko ta, to ti je to, ta muzika u bronzi, ono? A jebe. Jebe, to je ta muzika u bronzi, ono? Ove, šta si još bi, osim toga, ovako mislim kako bilo. Ima nešto da, te, da ti se dopalo u Beogradu. Znaš što mi se jako sviđa?
Šta? Recimo, sviđa mi se što je ovaj kafa u Starbucksu u 480 dinara. Napišu ime tačno. Tačno ime. Znaju da pogodi ime u Starbucksu. Onda, piše Mladen, ali onda 480. Ju, kaži mi šta ume sve kafa. Onda 320. Jel imaju pumpkin spice latte? Su napravili to? Nemaju, ali imaju... Pumpkin spice latte, to je sad all the rage. Sam moku i onda sam dobio šifru. To sad sve, to vole sve. Ono sam upišao dok nisam sišao dole. Da, to sad vole sve cure. Da si išoram. Pumpkin spice latte, to vole prepičke i alternativke. Moraš da siđeš u WC koji je dole u podrumu, prođeš pored Rusa, pomeriš, ovaj, kako se zove, par stotina Rusa, mm-hmm. onda se proučeš dole, onda otvoriš šifru, onda ćoriš da vidiš koji su brojevi, da ukucaš ako gospodje, ona me, ja ću se ispišati. A, pa, cipale, ja ću se sebi, a čarape već mokre. Ja ću sebi ispišati, ovo ću vidjeti čošak, ja ne mogu sve da stignem, znači ovo je jako mm-hmm. velika frka. Tako da, ali ima je, recimo, još dobra kombinacija. Slušaj, ovo nisam nikad u životu čuo. Da li želite da vam mleko bude manje vruće da bi mogli odmah da pijete. Opa, bata mrkilo, znam i zonfa. To dobro, to bi mogli da pitaju za jelo u restoranu, za supe. A ne, može. Što volim kad bi donesu supu u temperaturi za konzumaciju, da. To mi je tako herojski. Meni je najvažnije da supa bude vrela. To mi je najbitnije. Što to mrzim vrelo, mrzim vrelu čorbu i supu. Ne, što volim vrelo, da kombinu. Vrelo, braće. Zato što se hala, razumiješ, onda i gladu dolazim, i uvijek dolazim da jedem pregladan. Ne, znači, ja volim da spržim nepce, ja volim sebi da spržim nepce, meni je to, meni je volim da se inhaliram dok jedem. Grozno. Meni je to divno, znači. Ne, nekad, kako su dobro, da me ozno i supu. Najveći stručnici sam frajili. Teški, lazer. Frajili što znaju da nabodu temperaturu, i znaš da još kod Mađara na telepu, tamo, u Vanamoru. Jo, kako se uvo na moru to. Što kad tebe vide ubaciti dve kocke leda, razumeš? Odlični su. Odlični su. Da. Ove... Tako da bio sam malo tamo, ali vratio sam se vrlo brzo, već oko 15 časova prošao kroz zonu pakao. Nema više. U Beogradu više nema momenta kad nije gužva. Uvek je gužva. Znači gužva je sve vreme stalno, prođi ovde 16. Znači garaža na Obilićevom vencu, mater nema slobodnog mesta. Ti si čekaj, ti si jako luč što ideš kolima u Beograd. To je daleko mi je da izađem, daleko mi je. To je preskupo i to. Daleko je. Drndanje, nisam je. Ne, jako je daleko. Sam otišao na Novi Beograd i nemam vremena da se na Novog Beograda da izađem. Vidi, kad znači, Prokopa, Daško, sat vremena peške od Prokopa do lokacije gde sam trebao. Imaš nekog sa, nema, nekog sa, ne, sa, znači čeka se po 45 minuta, nema. Mislim, meni je to, meni je više, znači ono, počne mi ono bude muka od ono od traženja parkinga u Beogradu. To stvarno mi je toliko iznervira znači, da mi garažu, sve mi je bolje. Peške, je. Sve mi je bolje, ma i doći dobro, znači probijanje kroz one kad pomislim da će da budem na onom na onom delu na Novom Beogradu, da krenem kao za vozi, no, tredi, 300 na sat čep. I onda posle zmaja no, čep i tu još sat i po vremena muka. Nije sad bilo ovako, ok, prošao sam dosta glatko s obzirom na situacije kakve su, ali naš, uvijek na putu se ili farba nešto ili, su, ili postaje onaj znak za skretanje pa se stvori usko grlo. Negde će već da se napravi. Jedan sudar gari, ono, znači... Jedan sudar menja sve što jedan preko sudar menja ceo grad od 2 miliona stanovnika. Ali evo te... Jedan dobar sudar na gazeli zatvara ceo Beograd, svaka čast. Kako smo mi, znaš, ono, kako to, šta se tu desilo? Šta se desilo od grada, ono naš, ono koji je dočekivao nesvrstane grada, koji je dočekivao Jacka Nicholsona, razumeš? Do grada koji dočekuje mlađu. Do grada koji ne dočekuje mlađu. To je strašno. Vidimo danas kako će dočekati desilo? Zgroja i Daška, koji idu vozom, a zatim, pojma nemam kako do sajma, vidjet ćemo. O tome blizu je sajma tu gde izgleda. O tome ćemo misliti, pa nije baš. Malo kaži ti, ma ne, vozi mama. Spreman sam, vozi mama, samo brat... Spreman sam platiti dva beogradska taksija, samo da se ne bavim traženjem parkinga. Lokacija mi je bila pre Da je sajam na parkingu danas. Otvorio sam mapu i gledao sam kako, koliko mi je daleko i kude moram da idem, kojim autobusima da idem da bi stigao i shvatio sam da mi je predaleko. Kažem, bolje i taksi beogradski od A gde je bolje? Da brate, naš koliko onda košta. Isto kao u Novom Sadu. A taksi beogradski ti uvodiš za kvaku ili dinara. Isto kao u Novom Sadu. Skuplje. Isto kao u Novom Sadu. Ne, nego su veće relacije. Cena je ista. Cena isto su veće relacije, bukvalno to. Nekad je taksi u Beogradu bio skuplji, kapiraš? Sam da. cena kilometra bila. Da. Sad je jedini, i sad je isti, samo što su veće relacije. To je fora. Ti čuš što je s meni juče desilo? Jo, stvarno se čovjek obesi. Šta je bilo? Juče odemo drugi NCA da štampamo drugu turu majica za 4. novembar za ulici protiv fašizmu u našu malu ilegalnu štampariju na Hopovu. Čak smo sad zamesili jednu super tirkiznu plavu boju od ostatka bele i malo plave i super se zezamo tamo. Kerovi, mačke, okolo nas igraju se, sve lepo, zabavno. I završili mi, kao što smo brzo ovo završili, došto nismo razvijali sito, imali manje posla, kao brzo gotovi, ajmo nazad, idemo nešto klopamo u grad.
nema ključeva od kola, nema nigde ključeva od kola. I ja onako da vidim, vidim da je jedan onaj, pošto ja imam, imam tačno navik kada dođem da, da ih stavim, ono sve, i kao jebote, gde su da ih, nisam ovaj put poneo negde sa sobom, prođem svuda kuda sam prolazio tog dana, nema ih nigde. Da vidim da je jedan, jedno jastuče sa te fotelje na koje bacim ključeve, na livadi, jedno, dve, jedno, tri, 15 metara od kuće. Kjerg ih odvuk. Kučić je na tri, tri mala bandita sa svojom majkom. Jer, kaže, kaže, jer su bile, kaže, kaže, bili su ti na tom, na, na, toj, na tom odakle je jastuče, na, da. Toj, na toj fotelji su ti bili ključevi 100%, 100% bili tu. Rekao, evo to znači da su i Kučići odnali. I nas dvojica, znači oni, oni već bio na ko zalazak sunca, 5 sati prošlo, kada će zalazi sunca. Da. Jebote, sat i nešto smo tražili. I ja, i, ne, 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 ja zovem, čekaj, ja zovem Kevu, kažem nešto, rekao, morat ćeš doći, ideš proko na kući, da nađeš rezervne ključeve. I onda dođi ovaj kako se zove, one one razmišljaju, one što se ne otvara, znači da, bez, bez dugme, da, rezervni ključ. I rekao šta je bilo, Kučiću odneli negde ovaj kako se zove, odneli negde ključeve. I ja kažem krenite, ja ću daj tražiti pa u bilo kom trenutku nađe neće javiti ono, da. Abort mission ono. Još traži, traži, ja bih prošao svuda kuda se nikad video da ti Kučići idu. I nađem ključeve u, posle sat i nešto traženje nađem ih onako lepo izgrickane sa onim mojim krpenim ovaj priveskom i žvaljenim. Pa njega su, zato su ga i uzeli. I žvaljenim kod nekih, on znači kod, kod komš, na komšinom imanju na kraju, kod neke gomile granja u ćošku. Znači, ta, ta sreća kad sam video ključeve, jebo to. Oh, svi su mali banditi koja govna čovje. Ja znači, jeste, jeste nekad nekom desilo? Da? Desilo. Desilo, kjer kjer uzmu ključeve. A znači, imao si zanimljivo privezak za njih, zato su ga uzeli. Ma ja mi da oni uzimaju sve. Kad, po, ne, kad, slušaj, do, 100% vukli su privezak. Dok uzmati. Sam tražio, znaš sam imao, ne, oni pilotski, ono, Da, remove before flight. Pa to im je bilo. Znači, zanimljivo. Dok sam tražio, onda, onda posle skontam, dok sam tražio to i dok sam tako aktivno gledao. Čekaj, on je ulazio u kuću unutra. Pa nisam znao jebi ga da to radi. Mi bili tamo u šupi radili, do, je bila otvorena vrata od kuće, oni, znači, oni kad nema nikog, oni verovatno furaju svuda. Šak bazu i uđu. Šak bazu i svuda, da, jedu mačiju hranu. Pa da, uđu da jedu. Znači, ostalo, ono, preslatki. Znači, ono, kada dobiš želju da, dobiš želju da ga natakneš na vila i da ga pojedeš koliko je sladak u isto vreme, ti se ušlo u život. Koliko su slatki, malo go ono, da, da, da. Ja kažem, slatki su, kažem, ne znam, ne znam, jako su mi pali u očima. jako su mi pali u očima. Ali, ovej, da, onda posle, posle smo tu gulečili jednim language-om. E, neka se pronađen i zajednički jezik. Gde ste? Ne, ne, u zidu, u zidu. Zaključio sam posle nekog vremena da mi je zapravo, jebote, jeftiniji jezik u zidu bolji od skupljeg u, u Surabaji. Da, da mi je ovaj svinjski bolji. Ma gde se nalazi zid? Živi ti Branimir će osjeća tamo. Aha. U, u ovoj između, ja sam jedan strana porodilišta, s druge strane, onaj, kako se zove, u Novskog sajma, pa na pola. Da, da, na pola. Moraš ići čoveču, to je, mislim, to je ozbiljno, to je, kulturno, to je kulturno-istorijsko blago. Moćemo se novu godinu, ćemo zakupiti supruga i ja. Al sreća kad sam, ovaj, kad sam našao ključe, majko mila, tako malo mi za sirci treba. Ju, brate, znači, samo ja stalno pipam po džepovima, ono, svi misle da, da ono, igram džep, džepni bilijer, ja u stvari čekiram da li imam ključ, pošto rezervni nemam. Stalno preživljam, to treba da odem da napravim sebi rezervni ključ. Šta je, šljunkare? Gdje ste to krenule? Šta je? Šta hoćete od nas? Bil volila da znaš? A, Fukso, šta ti gledaš, jel? Alarm sa Mlađom i Daškom. Kako libertinci, sam? Libertinci, najbolji su klinci, pre njih kuli idioti, boga mi svaka čast na ove stvari. Dobro si izvuku dan kad sam ostao sam. Kako sam uživao sada. Mi smo ovdje samo zbog para stvarčina, čovječe. Kakva, kakva pesma, kakva jeste, pesma. Da. Znači, kada ono... Naravno kad... sam je najmanje voleo kad sam nabavio ploču prvi put, a onda sam naučio da je volim s godinom. No, da vola, ja sam voleo, ne mogu... Bila mi je predugačka, znaš za mene. Nije predugačka, dobro. Nije pankeri, a sad bi u dupe zapravo ljubio. Ta atmosfera pule u kojoj ono opevala... Pa, to sam malo kasnije, već kad si klinac, teo sam razumiješ, ono, nije himna, ko sve ostale na ploči, razumiješ? Dobro, da. Nije himna, sve ostale pesme su poletne. Ova je jedina, znaš, ono kao ta atmosferična. A kad si mali, hoćeš Dobro. Ove, ali naravno da ozbiljna stvar. S godinama. Ozbiljna stvar. Početina, pesmetina. Da, da. Ove, to je Tomin spomenik mlađe nakon što je dobio batin od Boška Rusa u kafani u Botošu jer je muvao Cvetanu. Pa to je, shvatio sam da je to. Je, da. Nema drugog objašnjenja. Kaže, gde se lože napravi spomenik zbog filma. Ove, nasilno loženje loži se zato što tako treba, zato što okolina tako radi, a oni prate da ne bi ispali iz društva. Vrela supa je užas za stomačinu, kao i previše ladno. Zapratite mi za još penđanarskih savjeta.
Jako volim opšte zašto, veš. Kaže, zašto žene se ne uključuje sa zgodnim likovima na Instagramu, ko što mi svake, svakog jutra nađemo nešto na Instagramu? Zato što nisu bolesne paćenice. Zato što nisu bolesne paćenice ko mi je. Šta vam nije jasno? Nisu kuropaćenice ko što smo mi pičko paćenice. Nije, dakle. Ali verovatno ima, tako da javite se. Mi smo jedna emisija koja je, kako da kažem, radi s oba kraja. Mi ostavite mi vaše frajere, čisto da vidim. Ne, pošaljite nam vaše, zašto to kažem? Mislim, okačite mi slike Daške i mlađe koje volite. Možete postati bilo koje od naših profila. Pa, da. Nego, znaš zašto nam pošaljite? Da bi mi onda to pogledali i rekli, da ćete ovaj, pfff, daj. Da, taj ti super. Ajde, samo molite. Ima veći kurac, bolje telo i bogati, pametniji od mene. Slađi, lepši i duhoviti od mene. Šta taj ti bolje? Šta ti taj tu bolje? Ej, ovi, kad smo kod toga, pogledajte na Instagramu, ne znam da li daš kokači. Ovi. Dobro frajera. Ima dobar frajer. Kako jedan. Nisam? Znači, kako za vas žene, okreći, da i vi vidite nešto lepo na Instagramu. Da imate lepo na Instagramu, okucajte Daško i mlađa... Story, da. Daško mlađa tačka story. Imate jednog frajera. Nakon, slušaj ovo. Stripovski lep muškarac. Ove, ako stripala, ako stripala Ford onda. Ne, ja Willy Garvin. Obukao sam se danas kao Willy Garvin. Sutra u crnoj danas kući. Crna majica, crne pantalone, crne čarape. To dosta sam Willy Garvinast, ovaj kad pogledate i nisam ponao noževe da bacam to sutra. Sutra u crnoj kući Rebel Star od 9 uveče. Ljudi, promocija 7 albuma Rebel Star ima. Ima popularno. Da li će članovi grupe doći Vespom? Iz Bečeja. Pa, ove, Rebel Star su iz Bečeja, nisu malo, iz Beograda. Lupam, ove, kako se zove... Iz Beograda. Beograd je M upropašten od nesposobne vlasti, M je gužva od turista i ruske emigracije. Pišem vam ovo kao stari nebeograđanin. Ove, zašto danas na sajam? Danas je školski dan. To je ko nepoželjni grupni seks. Pa danas, izdavačka kuća, eminentni izdavačka kuća je Šismo, ekskluzivci Igor Todorović Groj, ja, odlučila je da najmasovniji dan na sajmu pokloni dobroj knjizi i lepoj ilustraciji. Mislim da ste imali headliner i one dolaze. Pa, idete četvrtkom, ono, jebe mu sunce. Pa morali sam dati neki... Nije najbolji, to jeste. Ovo jeste najbolji. Jeste, tu su meni rekli. Pa, ono. Meni su ste rekli da imam najveći kurac. Kad sam bio sam u sobi. To je to. Sve da bio sam u sobi. Po četvrtak je najjači dan, da. Isto kad sam bio... A nije školski dan, ti jeste najposećeniji dan. Pa jeste, rekli su mi, aj spusti ovaj, malo pojačalo na bini i izvući ću te na razglasu. To je taj, ovaj, to je to kom. Ovo je četvrtak je najjači dan. Ali jeste, stvarno jeste, na sajmu knjiga jeste taj, stvarno jeste. Nisu vikendi, nisu... Nima zato što sajem ti ide ono... Da, vikend je sranje na sajmu, u radnim danom ima više mase. Nije zašto ovaj prvi dan se još ne čak ni glupo je, ali nije je tako. Prvi dan je. Ne, prvi dan je bio u nedelju pa da. Pa nije taj, nije to najbolje, onda imaš radne dane, onda četvrtak kao neki zenit i onda ti već, pa sajem se zatvara u valde subotu, već pola izlagača ode. Da, ali kako je četvrtak zenit, majko? Jeste, tako se pokazalo za sve ove godine. Pa bože, jeste, valjda čovjek ono koji živi od toga, valjda ljudi koji žive od toga i proračunavaju takve stvari da prodaju najviše. Mislim da postoji još neki izdavač koji će biti u subotu i u nedelju. Pa ne, kažem, većina ti se već, zadnji dan sajma ti se većina izdavača i uopće izlegača spakuje. Si nekad uzimo ovaj, sladole na sajmu? Jesi nekad? E, to da, se dolazilo subotom, jer tad frikom pakuje štand, pa nekada podele ono što je u frižu. Da, ali u redu je, nije sramota što su ostavili četvrtkom, samo mogu vam dati malo bolji termin, ali sve u redu. Majko, milo se. I to je dobro, i to je, slažem se. Pa nije nama niko delio. A Beograđani će imati biti u petak, a vi ćete u četvrtak. Sve je okej, okay, dobro je. Ove, dobro, to nam pusti, a ne tvoje bez strane, Motorhead. Ovo je jedina ploča koju nisam podelio, reče čovjek dok su išli kud idioti. A ljudi, šta mi? Da li znaš da je mlađe, da li znaš da ti jedna kafa u Starbucksu je jedan metak za IDF? Ove, pa onda kaže, kud idioti nikad lepše ne zvuče nego da dan kada gašenje firme u kojoj si uložio 5 godina života, nego na dan gašenje firme u kojoj si uložio 5 godina života i krvavog rada. Neka čestita ko zna diva noći. Kaže, ljudi, firma ti u Srbiji kao jahta. Srećan si onaj dan kad je otvoriš i onaj dan kad je zatvoriš. Ono. I to si srećan ako uspeš lepo da zatvoriš bez da te otera u prosjačenje otprilike. Ono. Ništa ne govorite. Pitanje u vezi temperature mleka za kafom izvuči kao uvod u propast civilizacije. Počelo je verovatno od tužbe nekog razmaženog debila koji je opekao svoje nežne usnice, a ide ka tome da će se odraslim ljudima piriti u guzicu i napraviti od njih nesposobni idioti. Ne, radi se o tome kao da je taj deo, mislim, i meni je užasno to pitanje, moram da se pridružim tebi slušaoče ili slušalice, ali
pošto se u Beogradu živi brzo i vrtoglavo jure svi, i svi vrtoglavo jure, onda ovaj, ako imaš samo kratko vreme da popiješ kafu, a ne da čekaš još 15 minuta da se ohladi, ja volim kad je jako vruće, zato si daju onaj kartončić da držiš tu sve. Ma mislim, nije ni važno. Prošao sam pored Starbucks, uzeo kafu, rekao, ako naletim na onu... Beograd, čep, ne, Beograd je to. Ako naletim na čep u povratku, nisam naišao na čep, prošao sam glatko, tako da... When sreći. In Rome do as vandals, kako se kaže. Znači, u Beogradu ponašaju se kao iz fotoga. Tako je. Zašto nema reizdanja gluposti kod nas? Što smo toka stoka, preprodavci traže 8000 dinara već. Pa zašto taj lik koji je pokupo, se znam nažalost celu priču. Znači čovjek je, inače bit će sad novo izdanje ovaj, doštampati, to neće biti kao drugo izdanje, nego će ovaj doštampati više, jer je došlo do situacije da lik koji je uzu sve, sve ploče za Srbiju, ih je čapio i sad ih ovdje preprodaje po ne znam koje cijeni, jer nisu se dobro dogovorili za distribuciju, ali bit će uskoro. Čuo sam se i sa drugarom koji radi u izdavačkoj kući toj, da. A i sa ovima koji ovaj, naručuju za prodavnice ploče i sa Mungusom i sa drugari Everbooksom. Biće normalna cena, nemajte dati 8000 dinara za reizdanje ploče, naravno, ovaj, zato što će biti sad po ceni od 200. Jeste ti rekao da ima razdor u Bulevar Books? U Mungusu sam vidio. U Mungusu sam vidio. Ni u Bulevar Booksu možda isto ima, ali u Mungusu sam vidio. Da, mislim ako je ok cena, mislim ako nije sad nešto 5.000. 2-3 su. Pa ovo 2-3 uzeću. A ove, da, domaće izdanje. Hoću razdor majke da uzmem i nisam. Šta sam što ovih novih? Da, hoću i... Šta je izašlo od Diote? Izašlo nešto? Rebel Star, jedan član iz Beča, jedan iz Beograda i troje iz Zagreba. Troje, da, to je jedan old star, Rebel Star. No, Rebel Star je band. Popularan je band i lepi, lepo sviraju oni, to je onako jedan lepo muzika. Vidio sam im koncert u Zagrebu, vidio sam šerovali smo. Jasno je da su preživili članovi Diota na maču pičku materiju međusobno komplikovano oko izdavača, ali kako se nađe neko da uredi represije legendarni uživo i Bolivije, mi smo ovdje, evo ovako, legendarni uživo, ne znam da postoji potražnja tolika, ovaj, mi smo ovdje će verovatno biti sad nakon što je bila i glupo, zato što se radi jedno i drugo su Helidonove ploče, onda ovaj, ako se ne vjerujem, tako je govorio, Zaratustra nije ni izašao originalno na ploči, a Bolive rock and roll će teško izaći taj ludak. Ona štampana. Kako ko je rekao da mi smo samo par sad da je glupost uništiva izašla na ploči. Da, izašla, da. Izašla sad ponovo. Sad je izašla, da to kaže Rej da ima da se kupi. Nema nigde upravo sam to pričao 5 minuta sam pričao. Vi se pričaš da mi smo ovde samo par. Ne, ne, mi smo ovde još nije, to će biti sledeće, pošto su ušli u trag liku koji ima pravo na Helidon, koji nije ni znao šta sve ima. A ovaj a Bolive rock and roll prvi album kod Idiote, odnosno kompilacija svih singlova kod Idiote i par novih stvari, u ono vreme novih, je ovaj kako se zove teška za reizdanje, lik koji drži inkognito rekord iz Stuttgarta je jedan lik koji fazon ne reizdaje stvari i voli što mu ploče sve košta je sad po 1000 evra koja je izdu 90. godine. Ove, tako da taj lik ove, je problem. Ma možda u jednom trenutku kad mu bude trebalo para. Pa ja. Kaže, juče je bio školski dan, mi bili zato da izbjegnemo da čurli oko šešelja, zajeb godine. Sredina 80-ih, današnji kum i ja čekamo 13. pogodak u Splitu. Ja kao zakljeti zvezdaš odigram na Hajduka, jer kocoški racio beše jači. 10 minuta pre kraja Marko Elster izjednačuje, a kum kaže, pičko ciganska, scena bolja od tesne kože, jedan. I 12-ica je lepo platila, nije ni blizu 13-ice. Do nivoa gajbe u Beogradu. By the way, nikad se nisam naukao na kladionice. Moj deda, ovaj, Kevin Ćale, deda Laza, ovaj, on je bio ovaj, taj lik sa sistemima sportske prognoze. Isto ono je bilo. Isto se desilo slično. E, uvijek ostavio, to isto na... Pa uvijek je više, bio u fazonu da vidim kako pravi mašina koja radi etikete pa da je prepravim pa da, pa da nešto uradim na taj način. Nije se uzdao sreću koliko mehaniku i sposobnost ovaj krivotvorenja. Bio malo praktičniji. Bio malo praktičniji od dede. Deda ipak malo po pravilima da igra sportsku prognozu. Uvijek da je mogo namestiti bi utakmicu, ali pošto nije mogo namestiti mašinu. Strici burazir kod mene vole taj udarac. Vole, no, a? Da, da, tako da, ne, da, da, to se prenese tako. A to je taj gen preskočio tebe. Tako, sva sreća je bilo na ukoje neko. Neko je pokupio to. Ej, ljudi, moji... jedan je to rešio tako što je otišao jako daleko odavde, a drugi je rešio tako što je sve svoje ovi, životne funkcije na minimum. Pa onda nema kockanja. Ajmo mi prijatelji u prošlost 8 sati. A u prošlost? Pa u prošlost, prijatelju. O, bok te. Malo smo ostali. Ja pa zato što nam sad nema, ti skontu da nam je nekad još ni treći sat, sad prvi sat. Ma ne. Jednostavno se prebacilo. Na, sve se tako od deši. Kada, mladine, od kad nema radnog petka, naša sreća u 7 ujutru je kudi kamo veća. I to se odrazilo na formu. Dogodilo se na današnji dan.
26. oktobar, 299. dan godine, do kraja godine još ima 66 dana. Jeste? Gde? Ha, gde? Pitaš ti mene gde? Nego šta? Prijatelju moj, ja ću za Boga mi novu godinu, što se kaže, ono... Planirao nešto? Druže moj, ovako ću ti ja, slušaj mi sad kad ti kažem. Pazi, vidi, znači, mi gledaj da ti kažem. Gledaj, za pazi novu godinu kad već pitaš, ja ću da idem i to ti govorim ovako sad otvrno, ti kažem. Ne, vidim. Ja ću ti znači, ići, nemoj ništa, prijatelju. Nemoj mi ništa upakivati. Ne, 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 ja bez okolišanja. Znači, klizići sobe nemoj, noge, sluš, pa znaš odmah mene, ti znaš čuti, mene, mlade, ja znam kakav ne možeš ti, ono, ja govorim ono što mislim, znači ne, možeš ne, čak i previše iskren. Vidi, iskrenost je tabu danas. Naravno, možda sam ali, nekad čak i previše iskren, ti znaš tako, da ja sam svako sve u lice. Ne, ne. Vidi, tako sam ja. To je vjerojatno tvoje najveće mana. Svako. To što si iskren. Ne znam, razumiješ, moguće, u ovom stvarnom svetu kakve su nas. Nisam deo ni jednog klana. Nisam deo ni jednog klana, zato mi ovako ide. I jednostavno Čak i za klan Wolfenstein nije tvoj klan. Ne, znači jednostavno takav sam i kad me pitaš gde ću za Novu godinu, ja otvoreno Ajde, kažem. Ajde, evo otvoreno pitam. Mislim, neću pitaš više... me? Evo pitam. Evo, ja ću za Novu godinu ići i ne pogledu shvati sad kad ne, kažem. Ne. Ali ako kažeš, reci tačno ime toga, mislim, od početka tačno do kraja. Ime. Kreni slovima. Čurug. I tu, tu. Ne, ne, kako ide, kako ide. Čekanje da se dobije nešto, evo te. Nemoj napaljen ići na date, nemoj gladan u prodavnicu i nemoj u čurug. Nemoj čurug. To su tri pravila u životu. Ove... 1370. Bosanski kralj, odnosno ban Tvrtko kod Romanić, si se krunisao za kralja i prestao da bude ban, a postao kralj. Postao je ban. Ko je banovao Tvrtka i da i pretvorio ga u kralja. Za mene je on četvrtko, jer je dan četvrtak, razumeš? Tako je, četvrtko, da, da. Bio borec za prava radnika u Bosni i Hercegovini 1377. Da, da. Izvali su ga još i Če. Tvrtko Če, da. Pa zbog Če Gevare, pa je na kraju prebačen u četvrtko. Tako je. 1596. Zapamite, ovo je jako važno. Jako četvrtko, četvrtko. Žirafa, žirafa, žirafa. Pa ja sam to rekao, prvi sam se zetio. E, znaš to iz čije? Juda, žirafa i četvrtko. Da, to je, četvrtko, da. To je ovaj našega Lakovići. Našega dobrog doktora Jana, telefon zvoni skala Legdana. Dođite, doktore, brzo. Da, da. Hitno je vrlo, žirafu jednu boli. Ne, gosta jednog boli. Gosta jednog boli. Ne, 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 to žirafa. Je, da, I onda četvrtko pogodi to žirafa, a to peva Dragan Laković. Da, da. Sa lutkom na ramenu. Ima se Duka Šeto originalno. Četvrtko je lutka. Četvrtko je lutka koja se non stop greši i jako je pun sebe, da. Da, Dragan Laković mu sedimo na ramenu na omotu kasete. Da, Dragan Laković ga odvali od pesnaje, isfistinguje ga. Gurne mu ruku u bulju, da mu izađe na usta. Da, i onda priča. Izađe na usta i onda priča. Kad ga iznervira jako. Kad ga jako iznervira. Četvrtko, četvrtko, sipam još rakije. Nemoj više da piješ, Dragane! Četvrtko, četvrtko, pička ti materina. Moj četvrtko, odok sada ja u voz da umrem sam. Ubiću te bre, četvrtko od kurca. Nemoj da... Zdravo, vojsko, oštri, odova ka zdravo. Bre, opet znaju buju i bre, neću ni da je podmažen. Nemoj, Dragane, bre, molim te da me nabiješ. Dragane, opet si se napio. Ne, opet si se napio. Voli me, kurac. Voli me, bre, kurac i za tebe i za decu. A i ove dece mi je. Dragane, ja si zajeba neki ti, bre, Zamisli kao, zamisli skriven i Nemoj su rakiju da bobi, rostani za mene malo. Zamisli PGP izde na vinilu. Ja bi se mali četvrtko. Zavisli... Ja bi se četvrtko ostaje. Sviš njega alkoholskoj. Jebem ti mate četvrtko. Zavisli koliko je pijen da se svađa četvrtko. Mađe, zamisli PGP sad izde kao Unreleased Tracks. Prolio ti neko rakiju, Dragane. Zamisli PGP izda na ploči. Skrivene te kao za vreme. Ostao uključen mikrofon dok sam ovaj, snimao, Dragan. Dok je ovaj, ono što nije otišlo pred decu. Kao, što nije išlo pred decu. Te kao hidden takes da, and outtakes. Da, da, juha bi to Kako bilo. Kako bi to bilo dobro. Da se vidi prava istina. Da, zamisli. Zašto Dragan Laković je sami napušten? Dragan Laković kao kaže, jebem ti decu dosadnu. Motaju mi se oko cevanica. Najviše mrzim kolibre. Jo, zašto mrziš decu, Dragane? Jedi govna četvrtko. To bi bilo su pura. Treba da snimimo, ne, treba da snimimo našu verziju. Treba skeč da snimimo sa svim tim kao ono, u upropaštavanje detinjstva, razumiješ, kao sve kako je bilo drugčije, kao super deka. Obiću ti pesnaju, super deka i ostavim. U buljamfera i govorit ćeš samo što ja kažem. Pa i ovako govore, šta ti kažeš? To bi bilo super, da on ima taj, tu svoju unutrašnju. On rešava svoje probleme sa četvrtkom, kroz četvrtka. Znaš ima on je gomila onih zona sumraka, da je ono kao trbuhozborac poludi, pa kroz ono, misli da mu lutka živa, u stvari on je i jedno i drugo. Tako i ovo da bude Škorić ima stvari. Svoje dane trbuhozvoraca. Da, dane trbuhozvoraca. Izvoli mladen, kaj počne tvoj isto? Rekli smo Osmanska, 1596. Osmanska vojska Sultana Mehmeda. Trećeg porazila austrijske trupe. Aman, ljudi, po Kenja ste mi čudi ti tu koji vam je. Nemoj, Dragane, više kad te molim. Odjebi četvrtko.
Odjebi četvrtko, idem da cugam. Nemoj, Dragane, više da cugaš, jebo te mog, žene će ti zrati. Jebem ti mater, mali. Insekt. Tišina tamo. Da li si znak da ne volje, jo? Važi. Ne nada na muzička pauza jer smo se previše zabavili. Da, previše smo se zabavili. Ajmo jedan brz. Slušali smo Rolling Stones. Prvo trč kroz istoriju. Dragane, šta si pusti ovo sranje? Jedi ga obio četvrtko. I tako dalje. Idemo, ovaj ljubimo rođendane. Da, da, da. Kaže ovako. Ovaj, nemoj, Dragane, više kad te molim. Ovaj, evo jedna velika misla. Ko ne voli Zolija, na dupe se prolija. Ovaj, deči blok četvrtkom je odličan. Pa ovo je kao jaganjac. Jes malo jaganjec, da, zato je smišno, sad sam shvatio, zašto nam je smišno, pa zbog jaganja. Ovo je bilo rangu Ivana Gavrilovića i navijača. Hvala vam što mi je posljednji ranji dan ove nedelje. A niste jedini, počeo širokim osmehom. Juče je bila prva plata s novog posla. Biće dupli voban. Opa! Za šmekere i dobre duhove Novog Sada. To. Ej, dobri duše kad, ako Novog nas nazivate dobrim duše Novog Sada, morate uplatiti. Morate, pa to je tako napisati. To je, počne nas uvrediti. Znate, da znate da mi imamo tarifu za te stvari. Naravno, slobodno, za vređanje od vade. Slobodno, samo platite. Platite i vređite. Ajde, mladine, rađite se pridružim 58. godine. Čekaj, stani, 61. u Frankfurtu je prikazan brat prvog uređaja za prenos govora. Znaš, koji je njegov konstruktor Reis nazvao telefon kao pronalazač prvog upotrebljivog telefona smatra se Bell da. I dok je 76. Hiosu 63. u Londonu je formiran futbolski savez engleski na današnji dan FA da, u Ženevi je počela četvrtdnevna međunarodna konferencija 14 zemalja iste godine u kojoj je osnovan Crveni krst pa onda slušaj 1881. Predstavnici zakona predvođeni Wyattom Earpom su porazili bandu Ike'a Claytona u obračunu kod OK Corrala u Tombstonu. Okay. Moramo da kažemo da navodno nije bilo ono kao što se priča da su se gledali 3 minuta i pa onda povadili pa ko je bio brži nego da su ih izrokali ono, hvala Bogu. I klasično se četvrši. I bendesali. Tako i treba. Pošto se radi o ozbiljnim banditima. Pa, 1905. Švedska je po porazu Mukaštadu priznala nezavisnost Norveške, ali što kažu niko da nam uzme iz naše duše Norveškovo i ovaj kod goda krene. Evo i dan danas se nisu oporavili od tog gubitka. Oslovo, da. Dan danas plaču, pišu grafite, ne mogu da veruju, stojim, zemlje me zarobljena, niko ne mrdaju. Da. Zajednica norveških, švedskih opština sa juga Norveške. Mlade šveđanke zapevaju glasovima. Ovim, prave spotove. Podvriskavaju. Cela debilna mlada generacija da, švedska da, kuka za norveškom. Da, Norveška, da Norveška je ne srce da Skandinavije, Ne zna da broje do 13 ali kukaju za norveškom, sve im je ono, da, kriminalci, kriminalci ovaj koji potpaljuju švedski narod na severu, na jugu Norveške da se buni, žive svi udobno u Oslovu i povremeno odu dole i ubiju norveškog policajca. Mislim, ovako debilski narod potpuno. Totalno, ti narod šveđani, kretena, ono, to su kreteni. Narod teški, kretena. Ne može veriti. Ima jednog predsjednika idiota koji ono već ima ono, vlada. Koristi futbolske navijače da im koristi se navijače, da. Teroriši celu zemlju. Ono. Neverovatno, ono. A, imaš nešto ili mogu da ti kažem da 1958. Može. Na koncertu bila Helija i Kometa. Otvoren prvi, to je bio prvi rock and roll koncert u Nemačkoj. Ove, kako se zove, bilo je 7000 fanova i naravno koncert se pretvorio u nerede. I reagovala je policija. Da. Ne znam tačno u kom gradu bilo, zvuči kao mogu biti Hamburg, tako skroz mi izgleda. 58. je bilo, da. To su i Beatlesi krenuli da sviraju na ne kao Beatlesi, ali čekaj, u Hamburgu. Čekaj, tako? Su pa moj, prvi dan ili 58. Ja mislim. Hamburg je zbog što je bio Luka najveća i on je bio jel, podložen uticajima iz Engleske Amerike. Cijelog svijeta. Ovej. S Rolling Stones na prvih nekoliko izdanja bili pisali kao Rolling Stones s apostrofom. To nisam znao, više nisam o tome nikad razmišljao. Da, Rolling Stones na prvih nekoliko izdanja bili Rolling Stones. Onda su vratili G kako gramatika zapoveda. Ovo je jako smiješno što su u postavi koji su činili Keith Richards, Mick Jagger, Brian Jones, pijanista Ian Stewart, ali se pisalo sa te duplove arata. I bubnjar Tony Chapman. Snimili su, ovaj, kako se zove, u Highbury u Londonu svoje prve pesme, to su bili Close Together, Bo Diddley, You Can Judge a Book by Its Cover i Muddy Waters is Soon Forgotten. 65. Beatles i dobili od kraljice MBE's zvanje. MBA se kaže, da. To znači Member of the British Elite. The Member of the British Elite kaže ovaj... pa kaže
protiv anarcho-liberala. Da, hoćemo to, nego mnogi koji su pre toga dobili titulu su vratili u protestu, na što je John Lennon rekao, mnogi ljudi koji su se žalili zašto mi dobili MBE su, kao su ovaj, dobili svoje za za ovaj, kako se zove, za ubijanje ljudi u ratu, mi smo svoje dobili za zabavljanje ljudi. Ja mislim da mi našu zaslužimo više. E, tako se staje na muku. Car, bre. Jebem ti, gde su sada javne ličnosti koje će ići u skurac javnosti ovako dobro? Koje neće ono biti smrljivi, ono, pažljivi gazioci zvanične partijske linije u svemu? Ono. Danas, recimo, Sanfrancisco, održan je prvi San Francisco Pop Festival na kom su nastupili. Animals, Procol Harum, Iron Butterfly, Jose Feliciano, Deep Purple, Creedence Clearwater Revival i Canned Heat. Kako bi ga propustio. Znači, samo Creedence sam gledao. Gledao bi samo Creedence iz... Ono, iz koje je? Možda i Animals, hajde. Ne, šer, Animals se više gleda. Čuo ti, bre, droga je bačina, bre, pa to je... Dobro, da, Dope Guns and Fucking Industries. Ma, da, bre, super. Ove, na današnje održana daća za Janis Joplin 1970. 79. pojavili se AC/DC u Newcastle upon Tyne u Engleskoj, sa njima su nastupili Def Leppard. Kao trebali su, kaže, ovi bendovi su bili blokirani da nastupe i dan ranije, ali je izgoreo klub u kom su trebali da sviraju. Ozbiljna masa je tu bila, ozbiljna svirka. Znaš da je Bon Scott bio bubnjar na početku karijere? Kao što je i Joey Ramone isto bio bubnjar. Kao što je Iggy Pop bio bubnjar. Joey Ramone je bio bubnjar. Da, svirao je bubnjar. Svirao je bubnjar, da. Iggy Pop isto bio bubnjar u Eaglesima. Kad je bio klinja. E, čuveno, znaš, to je mala zanimljivost. Čuveno iz pesme, ovaj, kako se zove, kako se zvala ta stvar, zaboravio sam, na albumu Bad Time for Democracy od Dead Kennedys. To je više kao uvod u ono neku stvar kad kaže we found our son dead with a gunshot wound to his hand. There was an Aussie record on the turntable, so we called our lawyer. To je bilo kada je 19-godišnji John D. McCollum se ubio sa ovaj pištoljem nakon što je proveo ceo dan slušajući ploče Ozzy Osbourne. Roditelji tog McColluma su tužili Ozzy i CBS Records, tako jer su govorili da pesma Suicide Solution s albuma Blizzard of Oz je naterala sina da se ubija. Ajde, marš. Šta još imamo ovako? 72. A kampanja protiv anarcho-liberala smenjeni Marko Nikisić i Latinka Perović. Pa onda 86. popularni šahovski turnir u Tilburgu. Ujavite, 91. je Bill Graham, ali ne onaj Bill Graham, televangelist, nego onaj promoter koncerta, najveći verovatno jedan od u istoriji. Još iz 60-ih je poginuo kada se Bell Jet Ranger helikopter na kom je bio zakucao u Pacific Gas and Electric Transmission Tower u Vallejo i eksplodirao. On je bio manager Who, Jimi Hendrix, Janis Joplin band, Bob Dylan, John Gayle's band, Allman Brothers i Rolling Stones. Da, da, bio jedan onako player, što bi se reklo. Nešto kao ja. 1993. katoličke crkve San Juan u Portoriku su zamolile vernike da vežu crne trake na drveće u gradu u protest protiv dolaska Madone u njihovu zemlju. Koja bude? Obožavam ove stvari iz istorije pop muzike. Obožavam da slušam kako su ljudi bili glupi na koje način. Da, kako su palili ploče, ono pravili. Do, te, ali, kako tuka. Kaže, znaš Rattles? Si znao Rattles? Kako ti si gledao Rattles nikada, bre? Ovi spoof na Beatles-e od Monty Pythona. Ne znam. Nisi nikad gledao The Rattles? Ma, verovatno sam. Erik Idle, cijela ekipa, Malten, svi Pythonci, ima dva, ono, All You Need Is Cash i... Da, znam. Znaš, ima dva, albuma, ja to obožavam. Imaš albume baš. Da, imaš onaj kao Rattles Anthology. Tu imaš 20 pesama sa svim tim, ono, kretenlucima. Ove, i onda kad kaže kao sve parodije na ove, i onda kad kaže kao kad su bili najpopularni? Najpopularni su bili kad su ljudi kao spaljivali naše ploče, naš menadžer prodavao njima ploče da spale. To bi je to spaljivanje ploče. Uvijek mi na to podsjeti. 2004. Elvis je izašao na vrh top liste mrtvih, najbogatijih mrtvih celebritija. 2004. bio najbogatiji mrtvi celebrity. To se može u kapitalizmu da postoji takva lista. Jebem ti život. Kao, nema već, nisi živ, važno si bogat. Bogat si, brate. To pa ovo je genijalno, stvarno, ne mogu da verujem. 2007. Pete Doherty, slušali smo malo pre njegov povratnički single sa bandom Libertines, je dobio ovu uslovnu kaznu zatvora zato što je urnisan, što se kaže,
U, kakav je kreten. Slušaj, uhvatili su ga nakon udesa koji je izazvao vozeći bez... I sa isteklom vozačkom dozvolom, bez neregistrovanom i neosiguranom vozilu, kod sebe je imao krek, kokain, heroin, ketamin i kanabis. Svaka čast, prijatelju, si ostaje nešto kod kuće. Ne, pa kad sve bilo u kolima. Kad ustaneš na vreme, možeš sve da stigneš. Kakav kreten. Ali on, kad se upari sa ovim Karlom Baratom, nastaje stvarno najbolje pesme, jebi ga. Ove, šta još imamo onako što se kaže 2010. Nova Forbesova top lista Top Earning Dead Celebrities pa tu su bili ove, kako se zove, preteko ga je Michael Jackson sad je najbogatiji mrtav celebrity Michael Jackson drugo mesto Elvis i na trećem John Lennon a koju su te ali pazi razlika ko da bi njegov pa ima estate i onda ti korisnici njegovi to se zove kao ono Michael Jackson ove, je najbogatiji mrtvi celebrity sa 275 miliona Elvis Presley trenutno ima 60 miliona a John Lennon 17 samo dosta je siromašni oko oni mogu taj kredit da troše u paklu ili raju e sad to nemam pojma tačno kako ide ali ovej 2013. komisija Jones producent tužio taj estate of Michael Jackson za neke pare koje mu ove još dugo i za nešto što, na primjer sad, komisija Jones je tužio tu, ovaj, kako se to kaže, fond taj za ostavštinu Michael Jacksona, zato što smatra da mu nije isplaćeno nešto za života što je trebalo, plus misle da deo od stvari koje idu na Michael Jackson estate treba da pripadne njemu. Aha, kapiraš, aha, to je preduzeće koje nastavlja da radi nakon što je osnivač umro, mislim, jebiga, otprilike, da tako kažem. Ajme, ljudi, ali ja mislim da to jema puno, puno lipo biti u dipuliciju, da? Sinko moj, ti ne znaš koji su to gušti. To ti je lipije vengo spavac, najlipije u žensko. Alarm sa Mlađom i Daškom. Baskoks FOC i Tomorrow Sunset. Da, stvara. Sad Baskoks isto tako zvuče, jer opet Steve Diggle, ja bih ga, pošto piče, ali umro, Baskoks sad zvuče kao Baskoks i Flag of Convenience. Mm-hmm. Inače, 100% ti preporučio da preslušaš Flag of Convenience, ovaj, on jedan best of, to ćeš odlepiti skroz, to je prelepo. Punk plus psihodelija. Pa pričao sam ti ja da sam ja imao onu, njihov single, ja sam kupio onaj... Lions. Da, taj single sam uzeo na neviđeno. Ovaj. Dobra stvar. Super bre, a ne mogu da ima ta stvar na tom best of. Mm-hmm. Ovaj publika na prvom rock koncertu koji ste sad pročitali u Nemačkoj rođena 1940 i stariji rođeni u Srbiji te 58 i stariji kažu 2023 da Vučiću nije lako dok im smanjuje penzije, a vole ga kada uplati jednokratno apanažu pred izbore. To je sva razlika između dva naroda koji ovaj drugi često i nije u zagradi narod. Ovaj Novosađani izvizali predsednik gradske vlasti na Oktoberfestu. Ma je super, ovaj kaže zato nema izbora u Novom Sadu. E ako je masa na koncertu Brkova napravila, pokvarila plan na prnjacima, za onda stvarno ono svaka čast. Šta oni misle, evo te, da će ono ljudi 12 godina trpe ono sranje i budalaštine. Kako su oni pokušali sve to? Mislim, meni samo neverovatno. Oni izašli na pre predizbornu kampanju, ne, šta? Ne. Mislim to je Čoban fest, razumeš? Znači to je Čoban fest kod promenade, koji se održava ima dugu trajeću iz 2 godine za redom. Mm-hmm. Oni su bukvalno ponovili line-up od prve godine, pošto je bilo preuspešno i druge godine bilo preuspešno. Znači, došli Brkovi, došli Prljavi inspektor Blaž. Mislim, to je, da se razumemo, to je koncert Brkova. Mislim, da. To je koncert Brkova u Novom Sadu, koji je uvek ono prepun i koji je, ono, razumeš, onaj koga organizuje će se uvek će dobro proći. A gde je bila svirka? Što si rekao od promenade? U šatri za narodno veselje ispred ovaj, promenade. To je onaj debilski, lažni Oktoberfest što čobin organizuje s Majom Gojkovićem, znaš, da je njihovo, ono, ovaj kako se zove to sisanje budžeta festa. Mm-hmm. Ovaj i sad su oni napravili znači misleći polakomivši se misleći da kad su već tako znači kad pomisliš da ti kako bih to rekao ono pomisliš zaboriš da su ljudi došli tu na jeftino pivo i da gledaju bend, razumeš? Mm-hmm. I onda pomisliš da si ti kao organizator drag njima. Mm-hmm. Što bi oni tebe voleli, mislim, razumeš? I onda su se ovi polakomili kao voditelji, kao ovdje super atmosfera, malo pre nastupa Brko, kao, a sada će predstavnici grada i pokrajine da otvore ovo burence pivo i krenulo toliko da su ovi sišli izbijeništi su nisu ni uradili ovo je teo da se obrati, bio, mislim da je tu bio prisutan Mića Đurić ili bar njegov zamenik ne znam tačno i trebalo da bude kao da kažu nešto da se
znači bilo je toliko da su izašli na binu, stali njivicu bine, došli do tog postolja s burencetom, pošto su toliko im urlali i zviždali, ovi su kao samo onako napravili, on napravio ono fac kao jebem vam mater, kao šta vi nama zviždite, i ukrenuli se i otišli kao, a žena kao, pa nemojte tako, to je tradicija, tradicija od prošle godine, razumiješ, pa nemojte kao, znaš, da ostavimo politiku po strani, to je tradicija. Da ostavimo politiku po strani, pa zašto onda došli, onda ostavite da, politiku po strani, nemojte dolaziti. Najbolje, najbolje da, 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 što ostavljaju politiku po strani, nakon što ste ono, nam ispolitizirali događaj. Ali ono što meni nije jasno, da se ja to vidio bukvalno ono kao, dobro, prvo su mi rekli šta je bilo, pa sam onda našao snimke odmah po netu i onda prođe od toga čovječa, jebate, 20 dana, sad se pojavilo kao u medijima. Da, je vratno da to bi bilo po mrežama već 20 dana, a kao od juče je cijela Srbija videla, jer, ne, jer vada Nova S napravila prilog o tome. To je pustila, ja mislim, Pogačarov snimak ili, ili nešto što je Pogačar podelio, miram, što je podelio na, na, još ranije na, na, na mrežama. Ove, ajde vidimo kome rođena. Erkol prvi od Este, italijanski vojvoda 1631. Kurt Schwerin, pruski feldmaršal 1684. Pa onda Danton 759. Jedan od francuskih vođa revolucije. Miguel prvi od Portugalije. 1846. Tvorac prvog srednjoškolskog programa hemije u Srbiji, Borislav Todorović. Opa. To je bilo 1846. Njegov rođendan, onda Andrej Beli, ruski književnik 1880. William Hogenson, američki atletičar 1884. E, Miloš Crnjanski 1893. Srpski književnik, čuveni ovaj, a 1911. Izvinite, 1912. Don Siegel, američki režiser da, i producent. Šta je najpoznatiji? Jako... Najpoznatiji Don Siegel. Don Siegel, Plavi grom. Prljavi Harry, Prljavi Harry, izvinjam se. Ove, on je radio, ja mislim, Invasion of Body Snatcher sa originalnu verziju. Njegovi su najpoznatiji svi sa Clint Eastwoodom. Pa da. Ove, 1911. rođena Mahalia Jackson, ove, Queen of Gospel Music, umrla 1972. Pilić od Bačve, 1934. Da, ove, 36. L. Casey, isto jedan od članova The Wrecking Crew, najpoznatijeg sessions benda. Na današnji dan rođen je Keith Hopwood iz grupe Herman's Hermits. 1947. rođen je Hillary Clinton. Ja, Hillary. Znaš Hillary-a? Ne znam koliko ne. Clintona. Pa Lazar Istorski je rođen. Lazar Istorski. Da. Glumac, reditelj, producent, pisac, nažalost, sve to. Jedino što je valjalo kao glumac. Sve da. Ovo kasnije, kad je počeo da, da, da Radoš Bajiću je majko moja, znači pola piksela mu nije dobro. 52. David Was iz grupe Was Not Was. Ove, pa onda je... da vidimo koga što imamo. Imamo Keith Strickland iz ovaj, kako se zove, B-52, rođen današnja 53. Natalie Merchant iz 10,000 Maniacs. Na, Natalie Merchant iz 63. Pa meni je bilo jako smiješno ovi. Što se ona kao, što je ona bila devojka od Michael Stipe, koji je zatvorio ime od dečka, je bilo, tamo negde krajem 80-ih, početkom 90-ih. Na današnji dan rođen je 67. Keith Urban, ovaj country music singer poznati. Pa je onda rođen, recimo, ne znam da li znaš, gospodin Schoolboy EQ. Schoolboy Q, hip hop artist. Ma kako neću znati. I njegov album Oxymoron iz 2014. bio najprodavaniji hip hop album. Ćemo vidjeti smrtav dan. Ti to imaš, ja nemam. Alfred Veliki, engleski kralj, William Hogarth, engleski slikar i grafičar, Danica Bandić, srpska učiteljski, 1950. autorka drama i dečje književnosti. Gert književnost Ford, je dobar naglasak, mogu ti reći. Književnost. Pa onda Sikorski, 1972. tvorac. Helikoptera. Helikoptersa. Pa Buđoni, sovjetski komandant 73. I to bi bilo to od Krilipe. Ako gledajući ovu emisiju pažljivo pratite pokrete borilaca, otkrićete u čemu je tajna svih ovih veština i u čemu je tajna duha borilaca. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Tu smo Regen, to su ovi Suzi i Romeo Džamlija iz Punsa, imaju svoju ovi, svoju drugu, treću inkarnaciju, već ili već ko zna koju po redu, ali izuzetno kreativni ljudi. Daško i mlađa, vreme da vas pogode vremenskom prognozom. Ja, evo, neko se setio Miće Parketara koji bi, da li bi mogo da čestite osmogodišnjici Ci Lenki rođendan, koja je fanica od malih nogu, a danas je rođendan. Ma kako ne? Lenci. Lenka, nemoj da mi iskokaš parket, srećan rođendan. Čestite Lenci, Miću. Srećan rođendan, Lenka, nemoj da mi iskokaš parket.
No, masno pucanje u Americi su bili 22 osobe je lik ubio. Instruktor u korišćenju vatrenog oružja ubio 22 osobe, ranio preko 50. Proletos je se obratio psihijatru i rekao da čuje glasove u glavi i nije mu oduzeta ni dozvola, nije mu oduzeta ni dozvola da bude instruktor ni da nosi oružje ništa, jer svetinje nosenje oružja je jako važno. Kako nije čuo glasove u glavi da ode na more, da, nađe devojku, zašto su glasove u glavi da ubije nekog? Baš to, da. Ove, znači, ubio minimum 22. Jebote, kakav užas ono. Da. Ovi su bi da će opet ovaj NRA da kaže pa nije guns don't kill people, kill da. People kill people. Kako to ono, to stvarno boli mozak od toga. Ovaj šta još imamo, kaže svako poniženje se ne zgovane uživanje za normalne ljude u ovoj zemlji. Jeste, ne može da ti ne bude drago, mislim svima je to jasno. Da, ovaj mlade. Da li hoćeš da vidimo kako nas vreme čeka za produženi vikend? Also known as weekend. Znači, produženi vikend koji se kod mene mlađe u firmi zove još i vikend. E, naša firma je da ja sam nije znači. Najbolje. Slušaj, plate su sanje. Ali, slušaj, ti kažem. Ali ima pogodnost. Kolegi su baš peglali. Slušaj, plate su onako. Mislim, može se preživjeti, nisu neke. Ali, brate, pogodnosti su stvarno dobre. Nemamo stoni futbol na poslu, ali našli smo kod Kante jedan. Mislim sam da organizamo ti ako hoćeš neki brainstorming i stage diving i team building. Šalim se. Ne mora da se ide na team building, to je dobro, to su dobre strane. Mm. Ako možemo se dozvoljeno organizovati, sindikalno organizovanje je dozvoljeno. Jeste, bre, nije samo što ništa ne postiže. Nema veze. Ali, kažem ti to, da rukovodstvo stvarno... Da ne postiže, bi izborili su za neradni dan. E pa jesu, da. Pa dobro, originalno bilo se izboje za veće plate, ali pošto nisu uspeli, dobro, onda je bilo daj što daš. Daj što daš. Petnaest stepeni u Subotici, Sombor 14. U Novom Sadu, 17, 18, 19. Dragane! Zdravljeno, pazite stepeni! Prestani! Ja bi se četvrtko. Kikinda, 15. 12. Kralovac, 16. Loznica, 15. Mitrovica, 14. Valjevo, 12. Beograd, 17. Prestani, četvrtko. Velikom gradištu, 14. Crni vrh, 13. Kako je u Sjenici, Daško? Prekini. U Sjenici je 9, u Požezi 8, u Kraljevu 12, Koponik 5, Košumlija 15, Kruševac 12, Čuprije 14. Za jebi se četvrtko. Niš 14, Leskovac 11, Zaječar 12, Dimitrovgrad 10. U Vranju je 13 stepeni. Ajde da vidimo kako nas vreme očekuje u budućnosti. Šta kaže naš drugar, doktor Jugoslav? Jugoslav kaže 25 stepeni u četvrtak. Svako čik pogodi kosam. A nama u gostima je danas jedan čovjek koji pogađa kako će biti vrijeme. Ne, čemu ne kažem, moramo da pogodimo čime se obavi. Da li ste vi, on naravno niko ne zna. Da li ste vi, on neki mali strahinja klempavi, pametni rumeni, kaže. Da li ste vi direktor Republičkog hidrometeorološkog zavoda? Tako je, jeste. I on se sklone sve one kocke, on izađe i kaže, kako što pogodio jebote Bogu? Normalno, zove mi tvoje roditelje, vi ste idioti svi u kući. Jel ti Željko Malnar je bio čik pogodi kosam kao istraživač. Sveći istraživački istraživač. Ja sećam kad je bio kapetan Rečne plovine. Rečne plovine. Sveći se epizod. Odio ih na ledolomac. Da. I onda oni lome. Čakor 2 sa osnovima. Da. Čakor 2 with Vendors. E, prika moj, kakvo vreme, kakva zemlja, evo te kakav program. 24, 23, 24, prijatelju, bit će sutra Šrkin malo, ali u principu i subota i nedelja i ponedeljak dobre vremenske prilike. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. I uslušali smo, ovo Hurula bio drug. Drug Hurula, svaka čast, to je švedski genije. Sarina. Švedski genije. Genije, jo mladi ko, zašto ne mogu se probuditi danas kojim je đavo, jebem ti sunce. Teško je vreme, prijatelju, moj đavo. Nema vazduha, zevam ovde kod dva, ono, kod dve zevalice, da ne kažem. Da. A probudi se, i neće da svane napolje, sve nešto sivo, neće da se... Da, ali što za ne probudiš? Uf, nemoj moliti. Da li ste to juče uznemiravali iz MUP-a? Ja ne volim juče, kad im problem. MUP-ovci. MUP-ovci mu uznemiravali, jebote. Što mi stiže poruka, piše gore MUP Srbije, šalje. Pa pronađi me. Pronađi, da vidio sam to. Sio kako, jesi video, molim te, kako policija ove zemlje može u istom trenutku da se obrati svim građanima preko njihovih telefona ako to poželi. Jezio. Pustili su to još jednu od nizu ono, beskorisnih gluposti državnih, ono, kako se zove, koje su stvari ništa drugo do da ti objasne da država ima apsolutnu kontrolu nad tobom i da te nadgleda u svakom trenutku i da možete dovati kad god hoće.
gledali smo juče onog, kako se zove, Igora Jurića, kako ruku pod ruku sa Vučićem otvara Amber sistem u Srbiji, neće više biti nestale dece, sad ćemo pronalaziti, mislim, još jedna od tih gluposti aparata, ono, za nadgledanje i kontrolu građana koja je obavijena u brigu za decu. Još jedno suzbijanje privatnosti i ličnih sloboda ovaj, pod firmom zaštite dece koje nam priređuje država Srbije i sa, što najbolje, za to smo sami molili. Mm. To je bila jedna od onih stvari za koje se jedno populističko lupetanje oko kog su se ono populistički utrkivali vlasti i opozicija. Kao, tu vedite Amber Alert, uvedite, vidjeli ste kako, vidite kako će to se koristi. Mislim, niste vidjeli šta je lupetam, jednako će biti, ako si ti protiv dece, će biti odgovor kao i za sve ostalo. Ali evo, znači ono, taj ovaj kako bi rekao ovaj, ali meni toliko interesantno u tom igrokazu vlasti i Igora Jurića i Veselu Udovice sa treće strane, kako je to morbidno pozorište, kako je to morbidno pozorište, to najviše uznemirao, to morbidno pozorište, kao naš tih ono, to je Šekspir, čovjek, to je baš Šekspir, ono, to je ono, život imitira umetnost, kad gledaš te ljude, ono, te kako je, koliko je taj čovjek, čovječe, odigrao ovaj značajnu ulogu u suzbijanju ljudskih prava i sloboda u ovoj zemlji pod firmom zaštite dece, svaka čast, treba, ja se ne znam ono, ali ja bi su momenti kad oni kao nisu bili na istim stranama, znaš, pa kad se ovaj kad je koliko puta čovjek, taj čovjek samo u zadnjih nekoliko godina bio ono vinovnik lova na veštice u propuštavanju ljudskih života, a sve na kraju za račun vlasti, ono, a sve kao pozono, naš, i onda javnost koja je ono senzitivisana da ne može da kaže čovjeku koja je ostao bez deteta ništa. I onda, a koliko je nečasnih stvari odradio za državu, to je potpuno nevjerovatno. Tako da, eto, videli ste juče kako ovaj, koliko MUP zapravo ima, koliki MUP ima dobača i koliko je duga ruka države zapravo duga. Ovaj, evo, Blic naravno oduševljen, sve o sistemu za nalaženje nestale dece. Pronađi me sistem za hitno obaveštavanje javnosti o danas aktivno u Srbiji. Više informacija na vašem omiljenom sajtu www.mup.gov.rs. Koga i na koji način pokreće, koji su kriterijumi za uzbunu, kada će sve biti alarmiran, kako se informacija o nestanku plasira. Uh-huh. Šta još imamo, Vučić o Kosovu razgovara sa Makronom, Šolcom i Meloni, a ide još, bili mu kod kuće, a nideš malo u gosti. Dao je orden Vučić, znaš. Kome je dao orden sada? Ameru je dao. Kom, Hilu? Grenelu. Grenelu. Mm-hmm. Da, Grenel je jedan od tih hoštaplera ovaj, belosvetskih iz Trumpove bande koje je ovdje ostao da bude. Recimo, mislim da je najpoznatiji primjer takvog diplomatskog hoštaplerluka svakako Montgomery. Mm-hmm. O, taj bandit, ono baš na nivou ono, gogoljevskog prevaranta iz Revizora. Ali Grenel je tu negde isto, taj mm-hmm. odvratni govnar iz Trumpove administracije koji je ostao. Znaš, ta razuzdana banda, Trumpova administracija je dosta ličila na četničku organizaciju u drugom svjetskom ratu, gde ti jednostavno te kabadahije koje je slavno teren iz te njegov, iz tog njegovog kulta, ove, koji su počeši od onog, kako se zove, Jareda Kushnera i ostalih ono likova, koji su to bukvalno bila piramidalna šema, koji su takvi neki fringe likovi na pozicijama, kao što je bio taj Grenell ovde upućivani, koristili tu situaciju da stvore kontakte za lično bogaćenje i dalje privatan biznis. Sjeća se koliko su ga vodili kao mečku u tim zadnjim danima njegovog mandata, ono pokazivali kako Amerika naš prijatelj preko njega. Ja ga je sad ostao da imamo dao, za šta mu je tačno dao orden? A za šta mu je dao orden? Što imaju poslovne veze s tim banditom? Ja. Što je najluđe, to su poslovne veze na korist samo tog čovjeka. Taj čovjek ne može ništa da uradi. Ali naš čak ni ono ni u nekom simboličnom smislu za Srbiju. Možda se ne vrati u Ameriku da ga ne ukopi. Meni je sasvim super što prijatelj Aleksandar Vučić ima poslovne kontakte s tim banditom. Ali kao oni su mu dodali državni orden. Jer jebi ga, kako je rekao Vučić, ne trpati novac u džepove SNS-a 2023. zločin je prema Srbiji. Jesi imao ranije priliku da vidiš striptiz? Primus. Desimo. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Mladen, ovo su bili Turbo Negro i Drenched in Blood, pre toga slušali smo... Jesus Rashid, da, mm-hmm. jeste. Bez će nisam oživi. Jeste, gledam sad ovaj dobar tekst, Ninov. Tako lepo rečeno, sviđa mi se kako su ovo formulisali. Šta je Nino kako pisao? Je vlast u Srbiji postala obično političko krilo huligana? Da, mi stalno govorimo kako su huligani udarna pesnica vlasti, zapravo obrnuto, vlast je političko krilo huliganske organizacije koje drži celu zemlju, parališe. Bukvalno, huligani su u ovoj zemlji privredni subjekt, u ovoj zemlji su jedna od krila represivnog aparata države.
Znači, te veze, ono, znaš kako dobro čujemo. Znaš koja je najbolja rečenica ovdje, kada ovaj Srđan Milivojević je citirao Martinovićeve govore protiv Vučića dok je još bio u radikalima. I onda, slušaj rečenicu. I pravio se, nije rekao kod autora. Ne, ne, rekao, slušaj. Vučić je bio kurir od Amsterdama i Caneta Subotića. Razumeš šta što... Zamisli, molim te, i ostale stvari. Te stvari koje Martinović izgovara, čovjek koji je bio na... na što se kaže na izvoru informacija zajebo se ono pa znači, nije znao će posle lizati da nije znao da će ovaj lizati ali super što znaš kao da je neko sad da postoji sada volja i ono da tužilac želi da istražuje te veze, razumiješ, ona shvatio bi ono na osnovu samo fotografije zajedničkih verovatno, ne, ali, znaš, da se radi o nekom ono, dobro neko rekao, druženju, malo zbiljnijem druženju. Kad su ubili onog Saleta Mutovog, to je bilo 2016. Pa kad je Vučić izašao na televiziji, rekao, moram da vam kažem, nažalost, da ova država nema dovoljno snagu da se kao, da se suoči sa huliganima. Pa sam misli tu izjavu, čovječ. To znači? Je ona izjava... To je bukvalno raspušte države. To je gore od, gore od bankrota države. Država koja bankrotira je i dalje država. Ima odlike države, ima ono što... Ima neke stvari koje mogu ti se ne sviđaju u vezi države, ali su odlika države. Tipa, ima vojsku, ima policiju, ima sile, ima monopolnu upotrebu sile. Samo je samo što je ostala bez para. Pa će napraviti nove pare. Znaš šta je, no, kao, mislim, bankrot države, nelikvidnost države, nemogućnost države da isplaćuje svoje obaveze prema građanima. To je bankrot države. Kažem, država i dalje jeste tu izuzetno oslabila kao pojam država, ali je ostala država. Kad država kaže mi imamo na svojoj teritoriji silu jaču od nas samih, to je kraj države. I tu je trebalo već reći, ajde, gasimo te kablove i zove nekog da upravlja kume. Ti znaš da naša, zrela za protektorat, nažalost, taj protektorat bi bio ruski. To je u interesu. Taj protektorat bi bio ruski, to je suština. U interesu ovog naroda je, znači kako je to tužno, u interesu ovog naroda je da dođu ljudi sa strane da upravljaju našim institucijama. Da. To je najodvratnije da što može, život, to je da najtužnije što može da izviš kada, to je zapravo što to znači. Znači najtužnije. Da ovaj narod nije sposoban da ima državu. Nije. Da. I to je, mislim, dobro, to će tako biti za 50 godina će za uvijek izgubiti. Ali ovo je super. Rečenica, to je tačno. Godinama se vlast ponaša kao da protiv sebe ima brojčano nadmoćnijeg i bolje naoruženog okupatora. A svi znaju da bi za sad tipu koliko traje fudbalska utakmica mogla da se reši problem huligana. SNS ih je međutim pretvorio u partijsku gardu, stvarajući do sad neviđenu simbiozu. Tamo gdje država nije htjela da vodi politiku, vodili su je uz odobrenje vlasti huligani. Sve onda se radi o razbijanju opozicijnih demonstracija, paljenju stranih ambasade, dilovanju droge, kaže Nino u novom broju. E sad ja bih dodao i pritom rešavanje kosovskog problema pod znacima navoda. Mislim, ti kapiraš da je jedini kao prisustvo države Srbije na Kosovu se još jedino vrši preko bandi. Kako smo jadna država kada deo svoje teritorije koju klejmujemo za sebe, koji je ono po svim parametrima nezavisan, mi iluziju da to naše održavamo kroz terorisanje onda naši, samim tim vlastiti građana vlastiti ako to smatraš dakle vlastiti građana od strane bandi koje šalje vlast jer je vlast ponikla iz tih bandi. Ali je pitanje još jedna stvar, da li su te bande sada jače od same vlasti? Pa, pored tome što to ja mislim da to ne može da se kaže. Ne, ova rečenica je jako važna. Da te pitam, Mađor, tvoja ruka je jača od tebe. Razumeš, tvoja ruka je jača od tebe. I jesu i nisu, rukam uglavnom manifestuješ svoju snagu. Manje više sve što, znaš, ti koristiš svoju telesnu snagu najviše kroz ruke. Pa, ali ako su orlakove ruke u pitanju. Ti, imaš... Ali ako su orlakove ruke pa, u pitanju, ako sad ti kažem, preuzele... Nisu, ne, radi se o tome da ruke jesu deo tebe. Mi možemo, sad ta ruka može kao nešto, znaš, huligani jesu vlast, nisu huligani jači od vlasti, razumiješ? Zato je to netačno pitanje. Znaš, kad kažem, ne slažem se s pitanjem. Da li su huligani jači od države? Nisu jer su huligani države. Da li je mafija jača od države? Nije, mafija je država. Kad tako postaviš stvari, to bi u jednom momentu su bili, kapiraš, to je dilema iz prošlosti. Dilema iz prošlosti u smislu da kao ono, huligani su postojali kao neki. Mislim, mlađo, ti nemaš kod nas autohtoni huliganski pokret u tom nekom subkulturnom smislu, nikad ga nisi ni imao. Kod nas je sva huliganska aktivnost produkt rada tajne službe. Sve to znamo. To na što nije u Engleskoj. Engleskoj imaš autohtoni u Italiji, Engleskoj, Nemačkoj, Španiji. Imaš autohtoni na huliganski pokret. Znači, grupu ljudi koji čine deo populacije, koji odlazi na sportske priredbe, ima antisocijalno ponašanje. Ajde to da nazovemo sad ovako. Znači, imamo ekipu koja su izvršioci kriminalnih radnji. U grupi, to je jako važno. Njihova glavno snabdevanje novcem je od trgovine narkoticima. Tako je, da. Pojedinci koji su neki mali eskobari u tom svetu, su ljudi koji u toku svog bistvovanja na pozicijama zarade toliko veliki broj para da postaju opasni
za same ono činioce vlasti koji ne, su sprezi sa njima. Ne, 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 to se do sada nije desilo, to se desilo u smislu samo da oni imaju povremeno. Jedni su uklonjeni koji su počeli da šahbazuju i koji su ono nakon... Organizacije, dobro rečeno, znači naša država, naša vlast, naša država vlast, ajde kod nas tako izjednačeno, je političko krilo huliganskih grupa. To je dobro rečeno. Da, da, da. Znači, tako da oni nisu jači od države, oni su država. To je pitanje iz prošlosti. Da si me pitao pre 30 godina, ja bih ti rekao, huligani jačaju i mogli bi da preuzmu državu. U tom trenutku, u jednom trenutku su oni postali jači države i sami ti preuzeli. Naša država je sada huliganska. Huliganska, da, da, da. I taj sad ima što to, ovaj, mislim, to čak nisu onda ni huligani u klasičnom. HDS, huliganska država Srbije. Pa da, ali nije nekako, nekako mi je malo, malo mi je uvredljivo za prave huligane. Pritom, zašto su pravi huligani nekako, ne, naravno da ih ne volim i ne romantizujem ni malo, ali su mi onako kudi kamo draže, jer to gomila antisocijalnih ludaka koji ipak odvajaju svoje vreme slobodno, trudi neku, znaš kao, to su neki entuzijasti gluposti za mene, da, da, da. Ali su bar ono, kako ti kažem, to što je rade potpuni idiotluk i destruktivni su loši, to je daleko od što, što je srpski huliganizam. Znači, to, to davno ne može tako ni da se nazove. Mm-hmm. Jer huliganizam je u svoj biti antisistemski, ovdje su huligani sistem. Mm-hmm. Razumeš, huliganizam je antisistemski, zato je meni smešno kad vidim mlade kretene koji se lože da su nekakvi pobunjenici time što su huligani. Mm-hmm. Nisu. Policija, all huligans are cops, ja bih gano. All hooligans are cops, ono kao kada, znaš, kada navijačka grupa ima preduzeće za asfaltiranje puteva, druga navijačka grupa ima preduzeće za površinske kopove i snabdeva EPS. Pa mislim, što je, to je kao Kvaka 22 drugi deo romana. Znaš Kvaka 22, znaš kada Kvaka 22 ovaj napravi. U vozu i sedela su tri huligana koje su išli preko puta mene, išli su u Novi Sad da gledaju Zvezdu i ne znam, i ono, znači čuli su se telefonom sa svojom ekipom, razgovor između. Ne, postoji dalje, tu niža, ono. Nema veze, ali 45 minuta čuješ, ti u stvari shvatiš da su ti ljudi, ta trojica, imaju plate da budu huligani. Pa da. Sad što njima posao. Ide na posao, ide na posao čovjek. I ovo je dobro rečeno, znači da. Huliganska država, svi smo kažem ti, sam jedino što tu sad zbog jebiga, ono, kako da kažem, razvitka pojma, dolazim od toga da je besmisleno njih zvati huliganima, jer ono kao to je, budeš, dođe u situaciju, kao, to je kao izraz, ne znam, ono, opozicija na vlasti, razumeš, ne, nema smisla. Da, da, kažeš, da, jeste. Znaš, kao mi smo opozicija na vlasti, to je, mada se tako ponaša. I onda ti sad imaš tu situaciju u kojoj su oni apsolutno, znaš, imaju predsjednika države, koji ceo život želi da bude taj huligan iz mladosti, iz vremena kada je taj huliganski pokret po nje više ličio na te strane huliganski pokret, ali kažem, mi nemamo, apsolutno nemamo autohtono huligansko iskustvo, da kažem tako, zato što je svaka ideja, možda u nekim nižim ligama, ali to je sve nastalo po uzoru na ove koje je organizovala država kod nas. Znaš, ono, Delije Grobar je izmislila tajna služba. Nemoj da se glupiramo. Naš postovi su navijači Partizana i Zvezde pre toga. To je nešto drugo. Ali Delije Grobar u današnjem obliku je krajem 80-ih stvorila srpska tajna služba da našteti Hrvatskoj i da našteti Jugoslaviji. I da se obogati. I da prenese kontinuum, i da pretese kontinuum nekontrolisane srpske duboke države koje vuče korene još ono iz prve decenije, druge decenije 20. veka da održe Pašićevski sistem klijentelizma, nikad odabranih, nikad demokratski odabranih struktura koje vedri oblače i senke. I za to imaju armiju ubica i povređiva, silovatelja, dilera, povređivača ljudi. I to je ono, znači, a to je najveći politički kapital. Ono. Znači, ti ljudi imaju male privatne firme svi, u kojima se ono, da, meni je super što je pola stvari to legalizovano, uvedeno u sistem kroz firme za obezbeđenje, firme za ove firme, za ono, ti znaš da su to stvari ljudi koji imaju posao da tuku tako, ljude, tuku, tako. Ubijaju, povređuju ljudi, da im prodaju otrov. A tuku i lovu iz da, budžeta. Znači, to su grupe ljudi koje znaju u životu da tuku, povređuju i da prodaju otrov ljudima, to je jedino što oni znaju. I oni su uvedeni u sistem kroz firme za obezbeđenje, firme za kopanje, firme za asfaltiranje, firme za gradnju, firme za kladionice i ostale gluposti, znači mala privreda te vrste, a u stvari ne mala. I imaš jednostavnu situaciju u kojoj jebi ga, pa, znaš, ono, kako lepo rečeno, država je političko krilo u huligana. Je stigla penzija? Stigla je. Ne možemo mi od toga živjeti. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Stvarno razmišljam koliko je taj fudbal naneo zla ovoj zemlji i društvu, ništa, ništa dobro. To je osnovni rat. Uvijek bili đubre u toj igri, nismo pojma znali da igramo nikada, a generator najvećeg zla u ovom društvu oko tog smrdljivog fudbala se ono koti najgori šljam kroz celu istoriju. Od kad je donet na ove prostore okuplja samo užasne, ono užasne ljude, on dve kopu, samo užasne ljude. A dobro je. Da je bre, kad je okupljao Partizane u Hajduku, razumeš, to nije. To su incidenti. Ja bih ga to je na početku. Pravilo je da je to bilo ono službena igračkaonica, ono.
na kraju. Katastrofa, treba ga zabraniti. Zvezdan Terzić reketirao fudbalskog menadžera kog su njegovi sinovi tukli. Znači, ovo je ono što je bilo pre neki dan što smo pričali. Fabrika, ono društvenog fabrika zla. Zločista. Fabrika, da. Niko, niti ga iko, znaš ono kako to dobro. Kako vidio sam sad super neke nove. Prva liga, samo sam nove, dođe na vlast, nove huliganske, neke huliganske majice, predivne. Sve, najbolje, ja bolje huligansku majicu nikad nisam vidio. Neke kao neke od tih patriotskih ono. Otvaramo lobanje. Ne, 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 slušaj, super je, kao zovu se, ne znam kako, zaboravio se neko od tih no. fudbalski su ono brendova, piše kao majicka, fudbal je samo izgovor. Odlično, prelepo, prelepo. Mi to super nikad nisi tako ozbiljno. Nikad nisi tako iskreno stalno. Kao fudbal je samo izgovor da budemo stoka, da budemo fašisti, da budemo ljudi koji povređuju druge ljude, da budemo šamaramo Čerčila. Da budemo ovaj kako se da budemo svinje. Fudbal je samo izgovor da budemo svinje, to je ono. Ove, nije svaki političar kriminalac, ali je svaki kriminalac političar. Ove, birale su delije vlasti zemlje Srbije. Evo na jače vošen rukom i da svi obučeni u službinu narodne nošnje, crne majice i crni kačketi, beli vukstvo, tako zvano. Da, da, da. Ja bih ga, brate, slučajno sam zakačio kuma prošli put. Brate, kod mene je desna ruka jača, čak ima i svoju volju. Da, da. To da, sam da isto da kažem. Dešava se neko. Ne bojamo se NATO, ali nemamo snagu za obračun sa huliganima. Da, da, da. Ove, najjači naslov u Slobodnoj Dalmaciji, Ustaši, Četnici, dva čorava oka u glavi bez mozga. Jako dobro. Ove, koliko su vaše imanja po Fruškoj gori? How many mornings of earth? Što smo rekli da je morning? Koliko je, jutro je pet ari, jel da? Jutro beše pet ari. Šta znači pet ari? 500 mi ne znači. 500 kvadratnih metara. Nije, više. Više jutro? Više jutro. Jutro onda pola hektara? Jutro će promeniti sve. Koliko jutro u pičku? Jutro je veće, bre, od... No, mislim, po jutru se poznaje ar. Ne znam da znaš što. Ove, kako je jutro jebote? To je acre. To se kaže acre, jel da? Jedan... Jedan x svi tu palčevima. Dobit ćeš u palčevima. Evo, acre tu kvadratni metri. Pa da, pola hektara. Malo manje. Jutro. Ne, pola hektara. Hektar je 10.000 kvadrata. To ću kažem. 5.000 kvadrata jutro. 4.046, zato da budemo precizni. Neko je 4.000, eto. 4.000 kvadrata. Ne, ja imam recimo ne, moje, ma sve ti kažem, da, moja imovinska karta, moje i malje na Hopovu je jedno, ovaj, pa ja bih rekao jedno... Nemam nizbrdicu, pola hektara. Moje jedno 250 sa 25 metara. Pa dobro, recimo, koliko je to sve zajedno, imaš 2000 kvadrata. 250 puta 20, pa eto. 250 pokuta, sad ću ti izračunam. Ti ćeš mene kjero kurac, ja sam veći zemlje posljednje. Ja mislim ti imaš više zemlje, pa ti skupio na izbrdicu. Da, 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 da. Pa ja sam uzun na izbrdicu gde je najbolje. Izbrdica, izbrdica. Ja sam uzun na izbrdicu gde je najskuplje. Ove, jer sam tako želeo da stavim nema ja 25, ne 20 ima. Ajmo, nema pred tebi. Nema, smanji malo, bude jači 5. Ne, stvarno, mislim da imam 20 metara u jednom. Nemam korisnog 500 kvadrata i još Hit. Eto, imam jedno jutro, ja mislim, to da to tako. Imaš celo jutro? Pa, ako je 250 puta 20, to je 5000 kvadratnih metara. Ti imaš 5000 kvadratnih metara? Pa da, to je, to je pola jutro, imam jedno jutro zemlje. Ti si duplo, jesu, imaš više od mene. Pa, to vidiš, one morning, I have one morning. Gde se to prostire tamo, jebate? Pa ima, jebate, znači, širina mi, znači, širina je 20 metara i u dužinu ima jedno, imam 200, imam od onog puta do kraja vinograda 250 metara. Ima toliko. Ja bih rekao. Moram pogledati u katastru koliko tačno. Ja imam pola jutra. I znaš što su bile, one zemljani put je moj, ali ga deda dao mi svima na korišćenje. Mislim, realno, u knjigama je moj, ali taj put... Ma staklo odmah samo sipi. Da. Odmah mi smo socijalistička porodica. Ma staklo i put je svačiji. Ne možeš put biti privatan, jebem sunce. Ma moraš da staneš tamo. Ne možeš put biti privatan, između dva mesta to šupački. Kako si Srbi? Nikad od mene, domaćin jebi ga. Nikad od mene domaćin vas da ovaj socijalist. Ma moraš proširiti. Eto imam jednu jutru. Ja sam već kupala. Imali su jedno jutro zemlje. Nemam jutro zemlje, ma kako? You don't have a morning of earth. Ne, imam pola jutra. Ja mislim da imam jedno 2000 kvadrata, 2000 i nešto. Ale, 2400 kvadrata, toliko ima. Ali je izbrdica. E, ali kod nas ti se jutro računa drugčije nego... E, znači, nije isto jutro, baš to je acre. Kod nas je jutro 5700, znači nemam cijelo jutro, jebik. Da. Pa kažem, izgubiš ti jutro. Čoveče, ti si skoro komarinika.
ti gubiš jutro, dale, zato što imaš jutarnji program. Kako da. U redu s Football Federation, futbol je samo izgovor za pivo posle i vaćarnje s drugarima na terenu. Nego šta, to ide malo... A, ima na Geo Srbije, kliknite parcelu i vidite podatke, to ću da uradim. Mm-hmm. Dale, po tebe Boško prati na Twitteru, u utisku Nelji preporučio se gledaju heroji Halijar, da kaže, posle dugo vremena jedan pravi srpski film, istiniti umetnički, to je pročito na mom Twitteru, naravno. Koristan je futbol kod nas za druge sportove, akumulira najgori sloj ljudi najnižeg nivoa svesti pa se ne šire na druge saveze. Zato nam ostali sportovi dobro idu. Mislim da nam bolje, ne idu nam dobro, da mi idu bolje. Od starta mi se nije dopadao Igor Jurić svojim izjavama i medijskim eksponiranjima, ali se kod nas svaka ucveljena osoba tretira kao svetac, još manje mi se dopada i hraniteljk iz Bačke Topola koja okuplja oko sebe Pitchfork Mob i tata po čijem je slučaju snimljen film Otac, medijski cirkus da je dobro bi detet na zadnje mesto. Ja sam isto kažem krajnje ovaj podozriv kada je reč o eksploataciji nečije nesreći tu, jer znam da iza toga stoje pokvarene namere države da nam ograniči slobodu. To je apsolutno. Eto vidite, vidite kad nećete da vas, jel vidite kad nećete stalno da vas nadgledamo, kad nemate svuda kamere, da nam se ne javljate svuda, da nemamo došnjeg u svakom filmu, vidite, onda dete strada. Dete strada zato što vas ne nadgledamo stalno svuda i u svakom trenutku. Zato, jel hoćete slobodu ili hoćete bezbednost? Ne može oba. Mm-hmm. Staviš rampu na plaćaš potarinu, Bog da te vidi. Ma da, bre, čovječ, uzove preko 200 dinara. Koliko dana, koliko ljudi prođe tamo, 200 dinara bi ježi. Ne mogu, evo ga, i evo ga najbolji fazan jutra. Ako zasadiš duvan na imanju, da li možeš da daš nekome da ti popuši jedno jutro? Ok, ja sam Anton, ovo je... 9 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. Kuš. Ko je sledeći četvrtak u Peru? A, sledeći četvrtak u Peru. Jo, mlađi, imamo da... Da si imamo četvrtak? Da si imamo četvrtak, evo, tek rorim. Pa da. Treba to da odradim. Imam nešto dobro. Neka imaš sledeći, dobro. Sledeći četvrtak? Pa kad je, ne znam, drugo. Kad je drugi novembar? Pa poslao ti je... Poslao mi je Oskar, da. Oskar, da. Monohrom i dolazi... Obskur mi je poslao, to je znači sledeći... I dolazi... Četvrtak jeste. Sledeći četvrtak u Peru. Može nam se, mlade, ne četvrtkom da izađe muč. Nije problem. Nije problem, izađemo, napijemo se. Da, onda čujete ovog momča. Bože, koliko je. Ovog mladića mega kreativ. I mnogi drugog mladića isto mega kreda. Ja sam se cijelu pesmu smeo, ono, zasadiš duvan i daš da ti neko popuši. Pa, jebi ga. Odlično, odlično. To je ono kao... Ice, vrhunik, džok. To je fazon u stilu, jel ti se puši kurac kad izađeš iz vrelog tuša. Iz vrelog tuša, da. E, to je to. E, ovaj, ostanite da krvnimo iz ušiju i da čujemo tuđe to sve. A moja je mama kazala, ne to radit, ti si mlada, tebi krv mora pregore u džubretu. Džubre je jako žestoko. Alarm sa Mlađom i Daškom. Ah, slušali smo Do Not i Sekar and Smile, pre toga su bili... Smiley, Idol i Cage, otvori kave za ovaj meni, daj... Da, sad ste skrviti iz ušiju kova. Ej, ko vam je, Malter? Odjevi četvrtko. E, stani, ja misliš, ili mi pomozite shvatim popularnost Ramštajna u Srbiji. Što su i toliko popularni? Znači, pojavili su i bit će koncert, čuli su kao najskuplji ikada. Da, da, da. Najskuplji ikada ulaznice ovde koje ne. Dve. I bam, ono raspodalo se za dva dana i kao najavljuju još jedan koncert. Mm. Mislim što zglajzali prošle godine po Evropi, fanovi vraćali kao na optužbe da ovaj... Optužbe, bile su velike optužbe da članovi bende, da članovi rock benda guze posle koncerta, znaš. Ne. To je dosta ovako teško palo ovaj, ne, da guze publici. Nego da biraju pre svirke da će guziti, koji će guziti. Pa na kraju se ispostavlja da ništa, razumeš, mislim bilo je nije bilo istrage, nije bilo ničega. I onda je bilo ovaj kako se zove, mislim ovo dosta onako ni naštetilo slavi, to hoću kažem. Da. Obično to bude ovo bilo je ništa. Znači ništa, baš ono kao bilo je ono 5 dana po medijima kao ova je imao lika koji je onog delio curama jo backstage pass ono kao pa on, kojemu se sviđa. Pa ispostavilo se da ono kao dobije backstage pass, pa ako hoćeš, ako neš, ne moraš, on razumeš. Da, mislim, da, tako, da, da, ovaj, samo volao da mu se približi. Ono. Ovo, mislim, ono, jedna rock and roll praksa koja postoji od početka rock and roll. Jako dugo postoji, da, samo što... Poštovan je rock protokol je poštovan, da. Mislim, ovaj, ali međutim, kažem, to ništa nije bilo, ovaj, bilo je ono, dva dana je bilo ovaj, mitinga na... Bilo malo vrištanja. Na Vogue Twitteru i čao, bukvalo ništa, čao, sve super. Pa zato što nije najavili bilo... novi album, novu turneju, sve super, ovaj, mislim, pazi,
Srbija je takva, kada se to kasno stiže. Sve da smo mu dokazali, ne znam kakva zlodela u Srbiji bi mogo i dalje. Mora da igra Tuđmana. Mi smo iz druge, on, da. Možda bi morao da igra Tuđmana u Nemačkoj, ali bi ovdje došao, ovdje bi napunio i dalje dve rene. Ali nije, nije naštetilo uopšte slavi, mislim, uopšte. Pa jevi ga, vatari, koji nije bilo osnove za to, ajde budemo sad iskreni. Pa nije, bilo, bilo kao, šta radi, jevi ga, Gari, on ima, svinja je, ima menadžer, ima menadžer za guzi. Pa ne, sam svinja. Pa to, da, stoka je. Stoka je, stoka je. Što je, nije nezakonito. Što ne, možda kažeš. Mislim, da, stoka je, ali nije nezakonito. Verujte mi, kad bi krenuli da kopate po ove vaše i idolima. Naravno, vidjeli bi iskopali, se sva. Shvatili bi da ono... Znaš ko je umro na vreme, iako matur na vreme, umro, znaš ko bi danas bio mazan govnjem, sam svi Leonard Cohen. Kako ne? Leonard Cohen bi tako bio ono, znači da, to, taj... Da. I super mi je što uglavnom niste osobe koje skaču na sve to, te tako, ono su fanice Leonarda Cohena. Znači on je bukvalno umro, umro čovjek dve godine pre ono, dve godine pre ono All Hell Breaks Loose. Znači, znaš što bi njemu pripazio on kao ono... A uvrljo brljavka gde god je mogao i po svim okolnostima. Apsolutno. Nije gledao taj jebo šta je teo tramvaj ceo i oblaka deo. I sam je nekitu jednom seo. Plus ono, plus ono, ultra Israel supporter za ovih godina. Razumiješ što bi bilo skoro, znači, čovjek je ono bio, kako se kaže, ono, apsolutno, ono, danas bi bio cancelovan. Pa bio bi danas, da, danas bi slušali bismo sad, ono, znači, bilo bi... Umro pre cancelovanja. Umro pre, umro dve godine pre cancelovanja. Ove, a sad idemo na nešto sasvim drugo. Ovaj, idemo... Pokušao si da odgledaš šta je to u srpskom ne, nego sam rodu. Pitan, zašto je Ramštajn kod nas toliko popularan? Mislim, razumem ja da je Ramštajn popularan svetski, svet super. Ali da može, pazi, nikad se ne, izvini, nikad znaš zašto se bi jako desilo. Popularan? Sad ću ti reći. Zašto? Sad je, mislim, kao militarizam taj. Oni imaju tu neku vrstu mravinjaka. Ja ne znam kako da objasnim. To jeste. To je to nešto ko svi ko jedan mravinjak. A imaju to, misliš, ne znam kako to da objasnim. Aha, malo znam šta. Ja me razumem, postoji gen guče u tome svemu, to kao vrr, kao to. Da, nije to guče. Ne bi ja to tako nazvao. To je jedan, to mravinjak, je mravinjak, guče mravinjak. Nije to, nije to isto. Mravinjak, guče ti je mravinjak. Ovo je, ovdje ima neke neke militantnosti. Pa militantnost. E, to ali je, nije to, to guče nema. A kurac, malo, znači to je baš nešto što nije pazi Laibach, on ti Laibach ti je otac toga. Pa jeste, znači, to je tako, ali zove, to je slično. Ramštajn su komercijalno krilo Marshall Industrial, razumiješ, što je ono kao najkom jedino komercijalno krilo verovatno. Da. Koje je to uspelo? Bilo je par tih neki bendova u Nemačkoj tipa Die Krupps. I mislim to je nemačka škola muzike. Nemačka, da. To je nemački industrial sa Marshall Industrial. Pali mašini, idemo na posao u 8:00. To je nemački Marshall Industrial. Ljudi dolaze na koncert kao, znaš kao, dolaze na koncert 90% te scene je antifašistički i ono kao to je, 10% su neonacisti, to su oni von Tornštali i ostali, ali ovo krilo i to je užasno popularno, razumem popularnost Ramštajna u germanskom svijetu. Što se tiče ali tog izgleda, baš, ima taj steampunk izgled koji još privlači. To je sve industrial, to je čisto. Ali ti kažem ti, nije to kod nas bilo nikad popularno do njih. Zato ti kažem, oni znaš, su jebi ga veliki. I jesi ti sećaš da je nekada bend strani bend na održao dva koncerta za redom? Koji bend kao oni, ni jedan jedan, mislim oni imaju taj fazon i nemaš sličnih bendova. Jebi. Recimo kod nas na primjer dođu Maiden i pa ne održi ipak dva koncerta, a iste publike, klapanje publike 90%. Preklapanje publike Maiden i Ramstein. Ja ne znam, možda da sam sličan, da sam jedini bend industrija koji sam gledao su bili Ministri u piču. Evo recimo Ministri, ja super primjer. Ministri ti visoko komercijalni industrial bend koji bi ovdje napunio veliku salu SKC. I ništa više. Pa dobro, svirali su na Exitu. Pa svirali su na Exitu, tamo ljudi dođu na Exit pa gledaju i to. Napravi ti solo koncert pa vidimo šta rasprodaješ. Znači, ministri bi kod nas imali... Da, da, hiljadu ljudi. Znaš, imali bi hiljadu ljudi. Da. A što im jebate dva dana zaredom. Znači, zašto ministarke, ima nešto što... Ministarke imaju više ljudi. Ima mnogo, mnogo više. Da. E sad, a Ramštajn ima nešto, jebi ga popularan. Je. Znaš, s druge strane, sad, nisam pozvan da komentarišem njihovu muziku, pošto osim tri spota, pet spota... Što ima cirkus, skupo je, ima vatru, ima to sve. Pa to... Proto imaju Maiden i pa naprave dva koncerta. Maiden mogu jedan koncert, bude puno, ali jedan. Pa, brate, ne sile na dva. Ovi će proda dva jedan. I Maideni koštali, i Maideni su koštali mlađe 3 puta manje od ovoga. Jebi Maideni su stari 10 godina. Ovde dođu napuniće bilo šta. Maideni će ovde bilo šta napuniti. I može da bude prilično skupa karta. Da. Ali ne može da bude ovoliko skupa karta ne i ne može dva dana. Ne može. Ovo samo oni mogu. Da, da. Samo oni mogu. Ovo ja mislim da okuplja ove masu koja je inače... Ramštajn ima ogromno fan klub u Srbiji. Ovo je jedna od onih stvari za koje živiš ispod kamena. Da. Da, da, da.
Ove, da li vam je poznat lik i delo vašeg suvremenog Radimira Smuđe? Apsolutno. Kako čak je bio porodični prijatelj Smuđe, apsolutni najbolji ilustrator. Smuđe je najbolji ilustrator. Taj odlazak tog čoveka je bio vesnik potpunog smaka sveta, mog sveta barem. Radimir Smuđe, genijalni autor Omota Balaševićevog albuma Celovečernji The Kid, karikaturista Dnevnika i ovaj, kako se zove, odličan ilustrator. Čovjek je bio u Lucernu, ja mislim, u Švajcarskoj zadnjih 40 godina. Bolje rekao, čao. Šta je se objavio onog njegovog Van Goga, je li tako? Da, da. Vincent, kako se kaže za strip? Da, onog nekog Van Goga. Genijalac. Da. Ovej, koliko ste odvrtno veseli što vam počinje vikend, pičke mađarske, a dobra je muzika. Koncert je jedini u regionu, tako da neće biti samo srpske publike, a tu dva u Beogradu. A, brate, kad se skupe Bugari isto što vole da, ovaj, da industrijališu. Kažem ti, moja žena hoće na koncert, e neće moći bre. Idu na posao. Pazi ženu da ne ide na ne ide menadžer za koncert, da ne okači oko vrata backstage pas. Onda je gotovo. Da. Ovaj Ramštajn izgledaju kao Rodoljub, zato ih Srbin voli. Ovaj Ramštajn je velika koncertna atrakcija, show čoveče. Da, to je vaš šer u gradu Strmoglavcu, razumeš? Al kažem ti, ljudi, nemački industrial, dve tablete plavuša od 50 kg s kratkom kosom i igra se do jutra. Idi bre. Pa ima i toga, da. Ovaj eto sad je menadžer za Guzicu Budevalje. Ovaj Ramštajn je raspored koncerta su ljudi ženi spektakla. Ovaj i Ed žena pobegla od njega će isto i je žena pobegla od njega će isto rasprodati Ed Sheeran će isto rasprodati koncert lagano sad malo sam kasno palim posle žena metalci su najsigurniji konzumenti zapamtite to a ovdje imaš preklapanje oba da, ovdje imaš preklapanje kako oba kako ni žene da. Se lože obilaze nas veliki bendovi godinama zato je daj što daš, ja sam u pravu koji sam Albert Ramštajn Ove, zašto Srbin uvijek više vole Stuttgart i Minhen od tamo nekog Sheffielda, jebi ga. Zato Ramštajn pre čak i Iron Maidena. Ove, smuđen tabla izložen u muzeju Stripu u Briselu. Ma da, on je bog. Ove, na Ramštajn mahom stranci dolaze. Kaže, drugan iz Minhena je kupio 8 karata za kolege Nemce koji će doći na koncert u Beograd. Ma da. Doći će Beograd. Imaju custom made binu ljudi, ne znate vi kakav to spentakli. O, znate vi kako izgledaju koncerti? Kaže ljudi da bude toplo od vatre Sabine. Ove, ljudi, izvinite, 9.35 ja još nisam pokazao suštu suprotnost Ramštajna, koju sam iskopao. Raštan. Šta da vam kažem, ja imam tog mog sina u Americi, on je tamo naučnik uspešan, znaš, zna, razume se u keramiku. Njemu fali mu doza ovog... I onda taj moj sin što živi, ovaj, moj ovaj, van materični sin, fali koji živi mu, u... Ovaj... doza balkanske tuge. Da, on čovjek uvati ga taj Welch Merz ponekada i ne zna kako, i onda kopa po dubinama balkanskog jubitua i nađe stvari, stvari kao što su ražano pero. Ražano pero stanite, nemojte da pohitate, nije u pitanju ječam žnjela i nije u pitanju manastir i nije u pitanju kosmet. Ovo je potpuno drugčije sranje. Znači, to što ste vi navikli da čim vidite u kadru livadu i šumu i puno neba, da, čim je zrnevlje, neko, i zrnevlje da je... i čim je neka žitarica Danica, u nazivu, odmah mislite da će neko da na traktoru da vam dođe u komšiluk. Ne, nije. Radi se o tome da je ražano pero, on sebe ko... zove, ovaj, kako se zove, indie folk. Poslušajmo indie folk. Ajmo. Evo im iz Rikavce na početku. Znači što niko...
čoveku dati publicitet, makar ga izjebavali. Mislim, jebi ga, treba. Mislim da je publicitet je dobar. On bi garantir, znaš što je super? Ne. On je odličan je da svira pred praznom fabrikom. Nije samo to. Ja stvarno, ja imam problem sa ovom pesmom, jer ova pesma ima sve što bi trebalo bude stvar okej. Okay. A, to je, bre, okay, ovaj, kako se zove, kako se zove one, bre, ona, ta muzika, taj Bože, da. O, stoji mi mozak sad, Bon Iver, da. I ta, znaš to, tako ti singer-songwriter i to. Ma da, on dosadno u kurku. Jebo bi on u Americi, on bi u Americi jebo sigurno. Ma jeba će oni u Novom Sadu, bre, ono. Neće, ma, ali baš neki katastrofa, baš će neki škaš kartice dobiti. Ne, može se bati, imaju kako se obuku, ima, ima te on, karirane dobro, košulje, bradicu. Sluša on, recimo, on sluša Gaslight Anthem, razumeš, ma, ali sluša on Gaslight Anthem, ali mu nije baš užluši. Kupi, devojci, bre, ono, kraft pivo, njih dvoje sedno zajedno. Jeste, ono, razumem, razumem to sve, ali on je to sve lepo izmaštao, razumeš, ali, ali 700 views. Pa nemaš više imati 700 views, nije malo, jebo. To je, je to bilo malo, malo, mladine. Pa toliko je naših klipa na YouTube imaju. A ljudi nas slušaju na drugim mestima. Ljudi nas slušaju na drugim mestima. Čovjek je naša liga. Ono kad želim ja da imam glas kao marmelada. Možda neće jebati, ali bit će jeban u Novom Sadu. Dobre, hvala vam što ste uvijek veće govno od nas. Hvala vam, hvala vam. Aj, odvratni ste ljudi. Pa ne, ja ti kažem šta fali. Ova pesma ima A, B, C, D, sve što bi trebalo. Ajde, čitamo, samo vo, samo meni voice me jebe, znači taj glas me, taj glas ono burazer od Danice Crnogorčević. Upi me jebote, ono znači. Čitamo, čitamo gomilu, ovaj kako se zove? Ovaj gomilu baš pogorskih porka. Čekaj, čekaj. Ajde. Kakav Coldplay MTS Bilja Krstić. Da. Dajte račun da uplatim 20 dinara za kiflu ovom tugaljinu. Idemo dalje. Brio, dvojice mu briju jaja žileta dok peva. Ima glas, taj evo te. Ovo je Coldplay. Ono, Bog ugodan mu je glas, razumeš? Ovo je krenuo transitioning from woman i ostao na pola. Kaže, ekstra što je već komentar da je moj brota Soul Here, grozni, da, čisti, grozni. Nekako želim da ga zagrlim, da učuti. Da. Evo te više, vi imate views na podcastu na YouTube-u nego ovaj batica. A mlad je, evo te pusti ga, ona. Dobro, ne zavedavajte se, trudi se, dečko. Samo ne, da nije pevo i ovo bilo bi još bolje. Ne, ne, ja tačno znam šta fali. Indiju pičku materiju. Vidi, cura jedna, ali lepa. Indiju pičku materiju. Alternativna, lepa cura, oh, razumeš, mila, podbrijana da peva tu. Kaže Marija, kako izgleda ovaj, zvuči kao da bi ga ja nosila i pjevala. Pa da, bre. Da, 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 da je Hristina ovo otpevala. Pratimo Hristinu i dalje od kako je bila kod vas. Da je Hristina ovo otpevala njegova, razumeš, ovo onda, bi bilo jako davno. Ovaj, pa onda ovako, ovaj, što ne drugo da tu kiflu prepevanje. Jes, malo, znaš, ono pojeo je. Znaš, Bačka Palanka je Zalijevština, dale, a ne Wyoming, nemoj tako, molim te, ovo, kako zaluđivanje. Važi, kaže, e, kaže, važi što biste guzili Hristinu da ste ishvalili pevanje. Gotovo je, ostaćemo za uvijek subi. Sve je gotovo. Kao da mu je pesma zapela za krajnike. Ne. Biće jebano novo sad. Biće jebano novo sad. Biće jebano novo sad, a možda će jebati u senti. Oh. Ponekad jedem ja kiflu bez jogurta, pa mi glas ovakav sav baš u nas. Kaže, koliko dugo ne gozi, ode na pristanište da skoči, pa se ubija iz uku ga mornari. Iz uku ga mornari ode na surove pačeti. Predstavljaj. Ne, nije, znam to šta je ovo. Ima taj, ima taj... Kaže, grozni ste i vi i svi vaši slušalci. Odretni su ljudi. Da, ima taj, ono, ima taj moment ovog... O, majko Božja je. Onog lika iz Alan Forda, razumeš, što ima metak jednog kalibra, pištolj drugog. Znaš, onog, on, beznadežnog slučaja. Vi znate da we kid because we love. La, bre, ja vam kažem, ljudi, because we love. Vi morate jednu stvar, samo shvatite, ali sad, aj sad, zdrkali smo i zajebavali smo ga, ali sad jednu stvar, samo kažem, ova pesma je na korak od dobroga. Do dobroga. Jeste, ovo je vrlo dobro pracu. I ja vrlo malo fali. Znači bukvalno ne možete reći koliko malo. Ovo retko kažem četvrtkom. Jebi ga jeste. Ja, ovo retko kažem četvrtkom, ali ja želim da sam sve pogrešio i želim mu sve najbolje. I ja mu želim sve najbolje, ozbiljno. Znači, on... Evo, oprali smo sve u djece. Ajmo, ajmo, ajmo. No.
znaš, tu da mu se pojavila neka curica da je ovo uzela i otpevala kako treba, znači tu bi bilo i da se ona vuče kroz tu, znaš se curo da se vuče kroz u nekoj haljinici po svim tim, sve to što je snimio, što sebe se redio i tako picno, samo da, da ona se šeta da njega nema, neka on pali vatri. Bijela dobio višeminutne ovulacije na čuvarima formule, pa kaže poručio. Ljudi da je odlično, kaže ljudi je odlično. Znači, ne znaš da znaš, to je priča o čoveku koji u Monte Carlo čuva formulu. Da. Da ne bi niko ukrao. Da. Ovo je najteži film koji sam radio. Je li teži od moj video? Mm-hmm. Velika podrška kolega među prvima, čestitali Urdarević, Biković, Čiljaković, Raša Bukvić, Čiljaković. Sve, znači, struka je rekla svoje. Kaže, Aleks Avramović izjavio da ga dirnula scena kad je života preminuo, majstor života. I tako, s preverantom života. No, sedam godina je trajalo stvaranje filma. Biće to dobar film. Volao bi da film dirne publiku. Biće to dobar film. Idemo dalje. Uh-huh. Najbolje karijere napravili finalisti Zvezda Granda. Evo, čuvari formula je ovdje kod mene. Da vidim koja je od ekipe tu. Ok, svi su bili tamo. Jelena Gavrilović Vereniku. Dario mi je pružio mir. Koji mi je preko potreban. Što me je to prevarilo? Devojke, učite na mojim greškama, rekla je Aleksandrin bivši napušta Srbiju. Ha? Aleksandar Mladenović, dobro, je Nikolija Jovanović, ženama se sve manje prašta. Kaže, Nikolija izubivana. Kaže, molim ti, izvini što ti nisam podvila supu. Sve se manje prašta ženama. Drš, drš. A što je bilo? Ma ne znam, evo sad ću ti kažem ovako. Kaže, da je ne povrdio loš komentar, ali da uvek od sebe traži savršenstvo, a to nije dobro. Pevačica kaže da je muškarcima praštaju, muškarcima se praštaju i bore i promiskuitet. Ja to kod žena ne samo da praštam, nego i podstičem. I bore i promiskuitet. E, da, moraš, mlađe, sti čuo nekad, ko je Hauser? Ko je Hauser? Ja, znači, to je, ispod kog mi kamena živimo? Preksinoć, ceo jebeni, kako se zove, nije ceo, mislim, ja pratim cool ljudi uglavnom, ali desi mi se da ponekad da pratim nekog ode na Hauser. Sam video sam na Instagramu, to je jedan iz tu čeluz. Taj lik nešto ono napuni u Beogradu. Iš kakavo sranje. Ti to ne možeš da znaš, to je tako, to je monumentalno sranje. To je ono, znaš kakvo ništa je. Što Hauser nije to da deli više sa drugim čelom, da se pare njemu da zalepi na čelo. Da, van čelo ga zove. Van čelo, kako ga zove? Hauser ga zove. Hauser. Ja se sjećam Dugi Hausera, da je čaka doktora iz serije Dugi Hauser. Ne, ja sam što ne sjećam. Sjećam Dugi Hauser. Mislim, mene, i Kaspara Hausera. Mene zanima tu čelos ko što me zanima je ono irsko plesanje. Pa da li nisam, ja sam... Zvonim jaja, mislim, naš, za sve naš, temno. Naš ovaj narcisizni pogled na svet stalno dovodi do toga da kad mi nešto nismo čuli da ne možemo da verujemo da je to toliko veliko. Ali najbolje kad ljudi kupko okači klip 2 minuta njegovog ono drkanja če ono znaš ono sve što mrzimo muzici na jednom mjestu to je neverovatno slušaj ovo slušaj dobro on vodi ljubav sa čelom ti to ne razumeš jebem pa na kraju to je u sobi stvari ali koliko je kao slušaj oko neverovatno da publika wow što šest gimnastičara na instrumentima siluju žice on sam ima ekipu i on ima nažalost ima neki bend koji hoće svi da budu brege hoće svi da budu brege grupnik na ovim nevinim instrumentima. Da, evo u Blicu isto ne mogu da veruju, znaš, ono, tako plebs zamišlja super muziku, a nije to slatko, neka i treba. Treba, vidi, ako je to mainstream, sretna je to zemlja. Znaš, pa, da, u stvari, što da, fali, evo, ali sve njih zajedno, im Ramštajn i Hauser i Osara jednom Vlaca Lukas i kaže, mislite da je ali bilo mase, ali, evo vam masa. Ali je, daj mi Ramštajn na svaki dan u pičku materiju, daj mi ono, daj da budemo deo sveta, daj da nek pobedi Ramštajn Acu Lukasa, jebi ga, to je taj Hauser izgleda guzi za petoricu, bivši od Jelene Rozge, tako sam i čuo za njega. Ujebote. Hauser je jedan od dva čela znadobudni krilac, ne sviraju oni dugo zajedno, to mu je prezime, mislim. Lik je pravi egomanijak. Ne, naravno. Da. Ja ne drkam čelo, ja sam par puta u zanosu drkanje štrcnuo na isto. Može čovjeka dobro prebaci. Da. Ovaj 9:50 je, samo da kažem nešto, slušajte, šta je najvažnije? Najvažnije je nemojte ovo zaboraviti. patreon.com kroz Daško i Mlađa, PayPal, OTP račun, bijelo dugme, ali ne bend, nego prekidač na našem plavom sajtu. Hvala vam što nas podržavate, nastavite brže, jače, bolje. Mi živimo jedino od vas i samo za vas. Pratite Daška i Mlađu. Odjebi četvrtko. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor
majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.